Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu Halogenin podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu. Ukoliko vam ovo nije prva epizoda podcasta koju gledate, već ste odgledali par epizoda, pozvao bih vas sve da se subscribeujete na naš kanal jer nam to dosta pomaže da rastemo i daje nam vetar u leđa za sve naredne epizode. Moje ime je Andrej Mihajlović, a moj današnji gost je Miloš Nadaždin, jedan od naših najpoznatijih modnih advertising i celebrity fotografa. On broji preko 1000 naslovnica i fotkanja za modne magazine, što domaće, ali što i za strane. Maltene nema koga od naših poznatih ličnosti nije fotografisao. Cecu Seku, Lepu Brenu, Natašu Ninković, Natašu Bekvalac, Miloša Biković i još mnoge druge. Pored svog komercijalnog rada, on je do sad imao i 5 samostalnih izložbi, od kojih je poslednja izložba Tragovi, koja je naišla na ogroman odaziv domaće scene i poznatih ličnosti, pričat ćemo i o tome. Također razgovarat ćemo o tome kako izgleda fotkanje za modni časopis, kako doći do takvih fotkanja i klijenata, kako izgleda saradnja i odnos sa poznatim ličnostima, ali i koliku to odgovornost sa sobom nosi. Ja se nadam da ćete uživati u ovom razgovoru isto onoliko koliko ću i ja. Miloše, zdravo, dobar dan, ćao. Hvala ti puno što si došao. Nema na čemu, hvala na pozivu i još bolje te naša. Direktno iz Italije, sinoć i evo već ovde na snimanje. Voleo bih, kao da kažem i sve goste što sam do sad pitao, voleo bih da mi se predstaviš u nekim kratkim crtama da čujemo ko je Miloš Nadaždin. Da. Jako je zeznuto pričati samo sebi i kao kad sad ja da nešto govorim. Ja sam Miloš Nadaždin, modni i advertising fotograf. To je nekako najkraće moguće što mogu da kažem o sebi, a ovo sve drugo nekako uvek se trudim da rad više govori nego da ja sad neke romansirane biografije pričam. Koliko si već u fotografiji? Evo, sledeće godine će biti 20 godina. 20 godina već u fotografiji? Da. Od koje godine si počeo? Od 2004. 2004. Da. Ti si srednju školu završio u Bernu? Jeste, Švajcarskoj? Otkud u Švajcarskoj da se školuješ? Zato što je meni tata bio diplomata i onda smo poslovno, odnosno on je išao poslovno i ja zajedno sa njim i eto, silom prilika. Da. Fotografija, predmet? Ako si zainteresovao? Da. Faktički, ja sam maltene ceo život bio fasciniran fotografijom. Doduše, nikad nisam znao zašto i šta je to što mene privlači da listam časopise koji imaju više fotografija od teksta, do eto tih nekih srednjoškolskih dana kada već krećeš, ono, kada već shvataš šta te zanima. I imao sam Art and Design, se zvao predmet, gde je bila i fotografija kao većinski u mom slučaju deo programa, tako da se tu savladalo jako mnogo stvari mimo fotografije, jer smo mi tu imali i sve oblike umetnosti tipa slikanje, vajarstvo, svašta, bukvalno se sve prolazilo i anatomija se učila, tako da to je sve u suštini negde jako bitno za razvoj jednog fotografa, iako delo je kao da nije, tako da je i sa te strane bilo jako svrsishodno. To je bilo samo jedna godina fotografije, odnosno tog predmeta? To je 4 godine. Aha, kroz sve 4 godine se to prožimalo? Kroz sve 4 godine, ja sam 2-3 godine. Koja je srednja škola, koji smjer? To je najpribližnije gimnaziji naši. Aha, i to se sve prolazi u gimnaziji? Da, zato što ti tamo imaš mogućnost biranja predmeta i sad postoji, recimo, biraš ili istoriju ili biraš hemiju. Znači, odmah se nekako usmeravaš da li si više društvene nauke ili ne, i onda sam ja izabrao, u stvari tačnije, moji su bili protiv toga, naravno, ali rekli su ukoliko, kako to je meni bio četvrti glavni predmet, tako reći, koliko ti možeš da izneseš, izaberi slobodno, ali ako budu svi ostali predmeti lošije prolazili zbog toga, nećeš moći. Međutim, naravno, to nije bio slučaj. I zato sam ja imao sve 4 godine, odnosno 3 godine koliko je trajalo. Šta te tu najviše zainteresovalo? Šta ti je bilo najzanimljivije, najkorisnije iz tog školovanja? Pogotovo ono što te vezalo za... Šta te tu najviše vezalo za fotografiju? Nisam siguran da je tad već počelo vezivanje i tako jasna definicija, odnosno jasno saznanje da ću time da se bavim, da želim ovo što time da se bavim.
Meni je to sloboda te škole, odnosno te gimnazije, pristup učenicima potpuno drugačiji nego kod nas. Nebo i zemlja. Nebo i zemlja. Sistem ocenjivanja, pristup, to je ono što je potpuno drugačije. Kroz sve predmete, ne samo kroz ovo. A ovaj predmet mi je bio kao... moraš nekako da razumeš da ja dolazim u stranu zemlju, tek počinjem da učim jezik. Nekako izolacija... Koliko godina si? 16. 16 jesiš. Da. I tu nekako osjećaš se onako izolovano, znaš, neuklopljeno, jer jesi neuklopljen. I onda tek kreće nekako tvoj život da se razvija u hiljadu različitih pravaca i većina ne onih koje si ti želeo ili koje si zamišljao. Međutim, na kraju, ja sad kada vratim film, to je sve bilo i tekako korisno i uspešno, definitivno za razvoj jedne jedinke, fantastična stvar. A u tom trenutku ja sam mislio da se svet završava. I tako da čitav pristup to školovanje je u stvari ono što je potpuno drugačije i što je u stvari bilo genijalno. E, samim tim art and design predmet je za mene bio kao neka vrsta skloništa. Gde, to je bilo utočište. Da, utočište, tako je. Jer je, časovi su bili tako napravljeni, pošto ne može da imaš jedan čas likovnog, kako bi se to reklo kod nas, a onda sledeći čas da imaš matematiku. Nego su morali da spoje, recimo mi smo imali, to je celodnevna nastava, nije samo pre ili popodne, da recimo popodnevni segment časova bude samo to. Tako ha, vezivali da su slične predmete. Vezivali su. Da, ne slično, nego art and design je bio, recimo, čini mi se, sredom, ceo dan. Ono, ili imamo prva dva časa, ne znam šta. Potpuno drugačiji koncept. Potpuno drugačiji koncept. I onda ti ako to izabereš, to je prosto, tako to izgleda. I onda tu se radilo i na razvoju ličnosti, ali individualno. Recimo, sa mnom je išla devojka koja je kasnije postala slikarka. I ona je, recimo njoj fokus nije bio na fotografiji. Meni jeste. Ali smo mi svakako sve to prošli. Ali eto, ona je naravno mnogo više slikala, a ja sam naravno mnogo više fotografisao. Kako sad od svega toga, kad se vratio u Beograd, si otišao na filološki? Jesi na filološki fakultet? Jeste. Sam dobro ukopčao. Jeste. Otkud sad to? Pa, koji jezik je tu bio? Nemački jezik i književnost. Ne, to, nemački. Znači, nemački jezik i književnost, da. To sam završio, diplomirao. Pa, znaš kako? Mi smo se posle Švajcarske preselili za Nemačku. Mm-hmm. I, kako ironija, moja diploma iz Švajcarske nije bila priznata u Nemačkoj. Stvarno. Da. Tako da ja nisam mogao da nastavim studije. I sad, koliko god zvučalo zanimljivo kao živiš u Nemačkoj, ako ne radiš, ako ne studiraš, prosto je jedno gubljenje vremena koje postaje jako opterećujuće nakon izvesnog vremena. Mm-hmm. I to je negde trajalo kod mene godinu i po dana, gde sam ja onda odlučio... Ja želim da se vratim ovde, jer ja prosto tamo nemam mogućnosti da studiram, ne mogu da radim. Čovjek će poludi, da. Znači, nema, postalo je kao zatvor je postalo. Meni lično. I nije bilo smisla ostati i raditi nešto, ono, to čisto da bi se ono, preživljavalo. I ja sam se zato vratio za Beograd da studiram. I to je ona generacija bombardovanja, pa su se svi upisali ja isto bez polaganja prijemnog, jer sam ja, bukvalno ne znam da li sam bio uopšte u zemlji kada su me upisali. Mislim da me rodbina, deka me upisao. Da, pošto samo su predavali su se samo papire, nije bilo nikakvih ličnog prisustva, nije bilo obavezno. I ja krenem da studiram nemački. Iskreno, negde sam pomislio jednim linijom manjeg otpora, znam nemački, govorim, pa kao lako će ja to da završim. Da, pomagalo je u nekim predmetima, naravno, ali apsolutno... Pa ne, srpski nikak, pričaš, pa nije lako završiti srpski to, jezik. Da, upravo to. Tako da, eto, završavam germanistiku. Tako, eto, to je priča što se filologije... A gde onda tu sa fotografiju uplivala? Kada je tvoja karijera počela? Kada si se fokusirao na to? 2004. A koliko godina to je bilo? 24. To, znači već je završio fakultet? Tri ispita sam vukao, mislim, dve godine. Dobro. Dve godine. I nekako nije mi se žurilo, znao sam da time nikad neću da se bavim.
I ali kao, mora da se završi, kad sam već stigao, tri ispita sam vuko baš onako bez veze, i onda sam na kraju seo i završio to, da prosto da se zaokruži jedna celina, stvarno glupo stići do tri ispita pred kraj, kao nikada ne diplomirati. U međuvremenu sam, možda čak i više nego ikada, možda više nego i u srednjoj školi, fotografisao. To su bili prijatelji, poznanici. No, standardan bukvalno, početak. Standardni početak, slikanje, bukvalno svega i svače, kako god je hteo da se fotografiše. Aparat na rame i svugde. Da. I sećam se prvih razvijenja filmova. Tada isto, analogija, nisi išao zašto digitalu. Ne, digitala, to je tek počinjalo, da. Bilo je papreno, a ono što je još veći problem bio, što kvalitet nije bio dobar. Da, dobro, to su CCD stari senzori, to mali. Mali senzori, mala pikselaža, to ništa nije valjalo, znam. Koristili smo mi digitalne aparate, ali to je baš bilo, sećam se prvog, Olympus je bio, on je pravio jako dobre fotografije, ali su oni bili jako u niskoj rezoluciji. Da, nemaš ništa s tim. I onda ono, da, film, može. I onda je film, razvijanje slajdova, filmova, pa kako će ispasti, pa... Znači, stvari... Na čemu si fotko, šta si voleo? Koristio sam neki stari Canon, ali moj prvi aparat je Minolta. Minoltica? Da, Minolta. Minolta je bila prvi aparat. Prvi aparat čak nije imao ni da se namješta, sve je bilo automatski, automatik. Mm-hmm. Nije moglo se namješta. I meni bilo čudno, kako automatik? Još ja ni ne znam. I onda teko kroz srednju školu, kao pa ne, mora, ja, korako, super, što sam uzimao onda ovaj aparat i onda sam zamenio za sa svim ovim manualnim podešavanjima, da. A kad ti si se ovde zaposlili u nekom, koliko sam uspio da skočem foto studiju, tu si bio ono 2 godine. Tako je, u Orange studiju kod Nebojše Babića. Mm-hmm. Ja sam tu počeo 2 godine kao njegov asistent i to su negde bili jako bitni počeci za svakog fotografa bi bili, pa eto, tako su bili za mene. I nakon 2 godine sam se osamostalio i od tad... Od tad ideš solo. Koliko ti je značilo to što si tu bio asistent? Koliko jednom fotografu mladom može da znači da asistira nekom već izgrađenom fotografu? Koje su tvoje bila zaduženja tamo? Znači jako mnogo. To, ja stvarno mi negde mislim da je fotografija malo i zanat. To je ne malo, nego da je prilično zanat. Jeste da tu ima jako mnogo stvari koje mogu da se nauče na fakultetu i treba da se uče, ali generalno sve ono što ti kasnije koristiš kao fotograf, samo kroz rad, kroz vežbu možeš da naučiš i da možeš to iskustvo da stekneš. Ne znam, sve osnove studijske fotografije sam u tom studiju naučio. Tako je. Naravno da je jako značajno. U svakom smislu. Ja stalno govorim da mislim, to prvenstveno neko kućno vaspitanje je jako bitno, ali prosto i kada si deo jednog sistema, negde naučiš i kako se komunicira i sa ljudima koji rade tu, a i sa klijentima. A šta si ti tu, koje su tvoje tačno zaduženja bila kao asistenta? Pa sve, bukvalno sve je bilo. Od pripreme studija za snimanje, do koordinisanja ljudi kada dođu, do asistiranja Nebojši, bukvalno kartice, pražnjenje kartica, arhiviranje fotografija, backupovanje, sređivanje fotografija ponekad. Zaposleni su bili retušeri fotografija, ali ja sam recimo uvek voleo kada su nekako moji. I da, naravno, bilo je tu i fotografisanja. Radio si fotografisanja. Tako je, da. Ne mogu da kažem, nije se pravila razlika ko je bitan, ko je nebitan klijent. To nije bilo, nije bio to slučaj, ali se stvarno dešavalo da neko snimanje odradimo potpuno samostalno, bez da se Nebojša i pojavi. Dobro, da, dešavalo znači, se. Zato što umeo i da delegira, da kažem, tu odgovornost i to. Tako je, naravno, nije se dešavalo. Da, i tekako. Je bilo neka situacija? Srećom nije bilo, ne. Bila je mala situacija kada su ljudi koji dođu da rade sa, su želi prosto da ih Nebojša fotografiše, što je sasvim normalno. Ali dobro, uvijek je on bio tu, tako da se to uvijek i ispeglalo. Tako da nije bilo nikakvih drama situacija. Sećam se mog prvog samostalnog snimanja.
Šta je to bilo? Bio je katalog venčanica. Dobro. I ja se sećam da ja nisam mogao od umora posle snimanja jedno, ne znam, dva dana sebi da dođem. Ceo dan u studiju, ali nije mi čak to bilo ceo dan u studiju. Bilo je tu dosta promena, ali nije sad to ništa bilo strašno. Nego ta odgovornost koju sam ja osetio, pa da svaki kadar mora da bude dobar. Da, sad je sve na tebi. Sve na meni, da. To je bilo... Da, evo i dan danas pametno. Sjeća se da je bila bordo pozadina. Znači, nevjerovatno je to. Dobro, znači bio si bačen u vatru i to, tak, da. To je isto bitno tu za formiranje fotografa jednog. Kako ne? Kako si ti izašao onda, znači izašao si u modnu, u celebrity, da. Fotografiju, advertising. Hmm. Kako si izašao u sve te tri grane i šta je tu došlo prvo kao neka osnova? Pa, mene u suštini rad sa ljudima uvek najviše interesovao kao fotografa. Mi smo, nažalost, toliko malo tržište da ti u suštini moraš da znaš da fotografišeš i predmete, da uradiš i product placement nekada ako treba. Pogotovo ranije za magazine se to baš dosta radilo. Radili su se product placementi, recimo, sećam se za Cosmopolitan, to je bilo prvi neki moj angažman kada sam se osamostalio, ja sam radio product placement za beauty deo Cosmopolitana. Tada su se fotograficali, dakle, ako oni rade product placement, odnosno rade priču o, ne znam, L'Oreal Carminu, sad, eto, banalizujem, onda su morali da se fotografišu ti Carmini. Nije bilo kao danas da oni dobiju fotografije. A čak i ako su se dobijale, polagalo se na to da sve bude in-house. Da imaju zaokruženu tako priču. Tako je, da to sve bude neki pečat Cosmopolitana, recimo. Kada se fotografisalo za druge magazine, isto je to tako izgledalo. Znači, svako ima neki svoj pristup fotografisanje. Tako da je moj neki prvi angažman bio u stvari fotografisanje beauty proizvoda, kozmetike, beauty proizvoda za Cosmopolitan. Znači odatle je počelo. I onda smo vremenom i ranije dok sam radio u studiju i su to bile manje rubrike. Sećam se, bilo je AAA, aktivna, atraktivna, aktuelna. Dobro. Tu su ih slikala određena žena za Cosmopolitan isto, da. I tako, mic po mic, jedna stvar je vodila ka drugoj. Prosto, kada se neko trudi, kada se pokaže da je dorastao poslu koji mu je poveren, pa makar to bio eto i product placement ili neke manje rubrike u magazinu, vremenom se i oni odvaže da kažu, ajde da probamo da uradimo editorijal, ajde da probamo da uradimo naslovnu stranu. A sad, ovo što si mi pitao, da sam se vori setio šta je bilo pitanje, ne znam šta da ti kažem kako je to bilo. Mene stvarno rad sa ljudima uvek zanimao i to nekako spontano išlo. Spontano je išlo u modu jer je tu nekako kreativnost najveća i nekako su tu najviše možeš nekako da se izraziš i kroz rad sa drugim dizajnerima, kroz sa stilistima, sa modelima, šminkerima, frizerima, gde to prosto uvek je nastajala neka kreativna eksplozija i magija. Tako da eto, to je možda odgovor. Da je mnogo ljudi na setu, da. Ja obožavam gužvu. Stvarno? Da, volim kada je mnogo ljudi. Ne smeta da ti ono krca studio. No, ma kako, meni to još bolje. Ono što mi sad smeta je što svi vade telefone i fotografišu. Mm-hmm. I snimaju, i recimo to meni izluđuje. Pogotovo što ja kada fotografišem, ja se stvarno toliko fokusiram, ja to ništa ne primećujem. I onda kasnije na društvenim mrežama vidim. I recimo ja to ne volim. Ne volim zato što nekako... verujem da osoba koju fotografiše, koju u suštini to sve vidi, da nju malo dekoncentriše, da je malo energije oduzima, tako je, ona gleda to, ne može da se opusti, ne može potpuno se prepusti i onda, recimo, o tome vodim računa da ljudi malo manje ili da snime, pa da prestanu, da bi mi mogli da radimo. Eto, to je ono što mi smeta, ne volim to... i moja komunikacija nekad sa ljudima može pogrešno da zvuči, ne zvuči skoro nikada, ali prosto, uopšte ne želim da neke stvari izlaze, ali ljudi, to je recimo što mi smeta, a gužva je uopšte kreativan tim, volim da je prisutan i da je velik. Koliko otprilike optimalno ljudi tebi na setu? Pa zavisi kako kad. Zavisi šta se radi, ali evo, bude tu 5, 6, 7 ljudi. Preko toga... pa da ima 10-15 ljudi, ali to je već previše. To je već reklama, filmsko snimanje. Uh-huh. To je već potpuno drugi pristup. I onda ako se ti fokusiraš na to, ako znaš kako da će tako da izgleda set, nije strašno.
ali ako ti dođeš na foto, foto set i ako onda ima tu 15 ljudi, bude malo prevelika gužva. Nema potrebe za tim. Ali možeš, jel si nekad, kažem, postavio neke ono uslove, ljudi, nema telefona, nema fotkanja, ili ipak ne možeš to? Pa, znaš, ne, kažem ja, ali nije ni sada da sam striktan oko toga. Ja, samo ono što, da ti ne ulaze... Tako, i ono što ljudi ne shvataju, a recimo ako se pogleda bilo koji making of, bilo kog snimanja svetskog, ali bukvalno bilo kog, vi nigdje ne možete vidjeti postavku rasvete. Mm-hmm. A kod nas ljudi uvijek snimaju postavku rasvete. Postavka rasvete je nešto što je tajna ovog zanata i to je ono što sam i ja kao fotograf na početku svoje karijere gledao kako je postavljeno svetlo. Pa ako slučajno negdje nešto procuri ili se vidi neki making of, pa ja vidim kako je postavljeno svetlo, da li je kišobran, da li je softbox, da li je beauty dish, to su sve tajne, gledam. I ja sam to isto radio i negdje znam koliko je bitno. I opet ne bi volio da se otkrivaju ove tajne posla. Da, to je neki lični pečat, neko tako, može da otkrije ako vidi postavku, šta si koristio. Tako. Mislim, u suštini nije otkrivanje tople vode, naravno, ali možete kako da se vidi šta je korišćeno i kako je opšte postavljeno svetlo. To je ono što insistiram da kako ljudi snime neki making of, samo to da ne snimaju, ovo sve drugo. Sve drugo može. Da. Pa koliko poštuju ljudi to? Pa 90% slučaja poštuju. Onih 10 zovem da skidaju, ovo ne može. Skidaju istorije, da. Se vratimo na početke, da li si imao možda neke uzore u svetu fotografije? Kako ne, i dan danas ih imam. Na primjer? Meni je najveći, ne uzor, nego prosto idol, bio Herb Brits. Ta estetika, ta lakoća. Jedan malo nam uvedi nas ko je on bio. Da. Herb Brits je američki fotograf koji je fotografisao, pa vi u stvari kada bi malo samo pogledali šta on fotografisao, dan danas aktuelne zvezde on fotografisao, iako nije život 2005. Ja mislim. Ta lakoća fotografije, lepota koju je, ta estetika lepo koju je on u svakom mogućem kadru, on je radio i spotove recimo isto, on je snimao Chris Isaac Wicked Games recimo. Mm-hmm. Da, to je on radio, radio je Shakirin onaj spot Underneath Your, nešto nas, tako ide, da, to je on radio Michael Jacksona sa Naomi Campbell In the Closet. Mm-hmm. To je on radio isto. To je lepota ovog posla što možeš igraš, možeš da, da probaš i ovo, da radiš, da, i ono, ajmo i spot, ajmo i fotografija. I to je negdje fantastičan nastavak fotografskog oka rada, kako god ne mogu to da nazovem, to je u stvari ta pokretna fotografija. To je u stvari spot, film. Da te interesuje, jel? Te kako ne, pa radio sam ja jako mnogo muzičkih spotova. Da? Kao DP ili kao snimatelj ili šta? Kao sve. Kao sve. One man band. Da, bukvalno kao sve. Nekako, stvarno mislim da fotografi kad imaju neki svoj lični pečat, a manje više svakoga ima, svaki fotograf, da to prosto kada pretočiš u pokretnu sliku, pokretnu fotografiju, da to ima malo drugačiju estetiku od filmskog snimanja, odnosno filmskih radnika na ovome, na snimanju. Tako da mislim da je samo to taj neki umetnički pristup i pečat se razlikuje i zato ti spotovi izgledaju drugačije. Eto. Herb Brits je bio recimo ono najveći, onda Sante Doracio je isto bio neko kogo, čiji rad sam jako voleo i ono, klasični Helmut Newton, naravno, to prosto ne može da se... Ne može da ga izbjegneš. Da ga izbjegneš. Bruce Weber, naravno. Dobro, to se opet. Klasici. Da, klasici, da. Ovo, znači, imao si svoje uzore koje si gledao i koje gledaš. Kako ne, apsolutno, naravno. I meni su uglavnom... Ja sam uvijek i volio komercijalnu fotografiju. S tim što kada radim neke svoje radove za sebe, uvijek gledam da se zadrži taj neki mali komercijalni deo, ali da se doda taj neki umetnički... Mislim, izgleda fotografija sama. Estetike. Tako da, eto, tu neku estetiku lepog sam ja negde od uvek voleo i trudim se, u stvari, to nešto što je u meni, ne mogu drugačije sve i da hoću, da uvek bude prisutno.
I onda ljudi uglavnom, mislim, jako često se čuje da ja prerađujem fotografije, a ljudi apsolutno ne shvataju da prvo moj pogled na svet je za nijansu drugačiji. Ono kako ja vidim recimo tebe kao modela za fotografisanje nije onako kako ostali ljudi tebe vide. Ja hvatam trenutak i onda taj trenutak ume da bude toliko različit od onoga kako ljudi doživljavaju ili sebe ili kako ga drugi doživljavaju. Zato misle da je to nešto potpuno izmanipulisano kompjuterski, a u suštini nije. Baš sam skoro evo imao, pre prošle nedelje sam fotografisao Mariju Kilibardu i baš smo nešto pričali o tome. Isto ona pomene neke fotografije kao, jao, pa da, tu si baš ovaj, kaže, baš si me sredio na tim fotografijama. Kažem, šta rekao, pričaš, smo, a kod nje u emisiji smo imali sirovu fotografiju i sređenu fotografiju jednu pored da druge, se da se vidi. Baš iz tog razloga što su, jer je to svetlo koje sam ja tada namestio bilo baš advertising komercijalno svetlo, koje je nju stvarno toliko ulepšalo na samom setu, na sirovim fotografijama, da tu obrada faktički nije bila ni potrebna. Bilo je malo kolora, kontrasta, ono što standardno ide, ali nikakvih ostalih velikih manipulacija. I baš smo u emisiji kod nje imali sirovu i sređenu fotografiju jednu pored druge. Ja kaže, jao, da. Najbolje, kaže, da ne objašnjaš, najbolje pokazati. Tako je bilo, da. A je li to onda tvoj stil? Kako bi, ako možda definišeš u rečenici dve tvoj stil, je li to definicija ili bi dodao još nešto? Pa mislim da je to. Da? Da. Pa mogu da dodam još gomilu stvari, ali u suštini estetika lepog i stvarno se trudim da svakoga izvučem najbolju verziju njih samih. Uh-huh. To je ono što je, mislim, negde najbitnija stvar kad je nečiji rad u pitanju, kad je moj rad u pitanju. Znači ne držiš nešto baš, ne znam, postavke neke svetlosne ili nečega više, taj pristup tako je s ljudima. Pa, znaš kako, svako ima neku svoju postavku svetla koja je... Koju voli, koja je moja. Koju voli, koja je tu, da. Ali ja jako volim da eksperimentišem sa svetlom, pogotovo sa ovom rasvetom i sa raznim difuzorima i ovim dodacima za... Na klijentskim fotkanjima ili na svojim? I na klijentskim, na svojim. Na klijentskim čak i više, da. Na svojim sam, tu igram negde na sigurno, jer da, nevjerovatno. Ne. Tu volim da eksperimentišem i volim da odradim neke stvari koje možda nisu u planu, nisu po željama, po mood boardu i to uglavnom ispadne jako, jako dobro, da. Te fotke često, hoću tu. Da. Jeste. Koji ti je neki prvi veći projekat, da možda kažeš, ovo sad već ima neku, ono kažem, putanju, uhvatio si putanju, vidiš da je to što radiš, da je kvalitetno, jesi stvarno ono bio ponosan na taj projekat. Koji je tu neki prvi u tom početku? Moram baš dobro da razmislim. Aha. Naslovna strana Men's Health. Dobro. Ovo sad skorašnje ili nešto još ne, od pre? Ne. To je znači sami početak. Pričamo 2006, 7, 8, 9 godina. Taj period, znači početci. Uporedo sa već pomenutim Kosmopolitanom sam radio i sa Men's Health-om. Domaćim našim, da. To je bila dugogodišnja saradnja koja je trajala bukvalno od momenta kada se je odvojio do gašenja magazina. Nažalost, i sećam se da ta naslovna strana, pošto je to negde najviše ličilo na te inostrane magazine i na inostrane naslovne strane Men's Health-a, to mi je nekako bio trenutak onako, kada sam video svoju naslovnu stranu na kiosku, pogotovo licencnog izdanja, tada su se još uvek slale sve fotografije na odobrenje Amerikancima, znači to nije bilo... Moralo je skroz do gore pa da se vrati. Oni odobre, kažu može, ne može. Nije nikada bilo problema, što je meni imponovalo jako, da prosto eto, tamo neko gleda neki rad iz Srbije. I nema apsolutno nikakvu zamjerku. Tako da, eto, recimo, to je negde prvi neki moment koji je bio wow. Si bio zadovoljan tom fotkom prvom, prva naslovnica, si bio zadovoljan izborom fotke? To pretpostavljam da biraju urednici, redakcija. Uglavnom, urednik je bio Ivan Radojičić i on je stvarno imao oko za fotografiju i imao je oko za prelom i opšte estetiku. Baš uvek smo, 99% slučaja smo se slagali. Ukoliko ja baš imam neki problem, ja mu kažem, onda on razmisli, kaže, je u pravu si ili nisi u pravu, ali u svakom slučaju uvek sam bio zadovoljan. A sad sam se stvari setio da možda čak i pre to, ali to je neki moment kada onako baš se, ono,
kada vidiš tako ne naslovnu stranu internacionalnog magazina, bude ti nekako ekstremno drago, ali se sećam, postojao magazin Ana, ako se sećate. Mislim, nešto na fazon Bliz žena... Nije. To je na fazon pa preteča Ela, Kosmopolitana, da, tih modnih magazina, onda. Da. On je izlazio, Politikino izdanje bilo, izlazio je, da li mesečno, mislim da je mesečno. Mislim da je tu prva moja naslovna strana bila, ako se ne varam. Dobro, davno već bila. I to isto trenutak, da, koji je uopšte naslovna strana, to je bilo ludilo. Smo došli u ovaj naslovnu stranu. Da, to je bilo... Cijela familija pokupovala, svi živi. Ne, nije. Samo sam ja bio tad. Ne, oni su... Te kasnije nekako krenulo to porodično da... Moji nekako su vrlo bili nonšalantni sa tim, jer su... Mislim da oni nisu... Prvo nisu ozbiljno to shvatali i nisu ni razumeli šta to znači. Šta znači imati naslovnu stranu bilo kog magazina, a pogotovo nekog koji je već toliko etabliran. No oni su to prosto onako, onda tek kada su njima, njihovi prijatelji govorili, ko videli smo Miloševo ime pored tih i tih fotografija, on se pa ti si fotografiji su i ovo. Ne kažem pa da, i oni kao, tek su onda negde kasnije tek počeli da... A si imao podršku, da kažem, ošte, ako možda nisu razumeli, si imao podršku roditelja. Yes, da, apsolutnu podršku. I ja sad kad vratim film, tokom, osim tog nekog uslovljavanja, zato što kao eto, srednja škola, pa baš ja ne mogu da biram... Dobro, morali su te usmere, malo te usmere, ali apsolutno nisu imali nikakvu zabranu, nikada. Apsolutno nikad. Tako da baš sam imao puno podršku. U smislu, ne uslovljavanja, moji roditelji su pravnici. I nekako većina roditelja usmerava svoju decu da i oni budu pravnice ili bar da završe taj pravni fakultet, moji apsolutno nikad nisu imali... Taj pritisak, ne, mogu se da upišem šta god hoću, da radim bukvalno, nikada se nisu mešali i to je u stvari prava podrška. Možda napraviš, da kažem, karijeru o tome. Pa da, mislim da se nisu ni opterećivali mnogo nekako. To je moj izbor, moja stvar. Iako ne napravim, ono, sam pao, sam se ubio, pa... Pa dobro, tako da, pošteno. To je u stvari najveća podrška sad kad vratim film i kad razmislim o tome. Je upravo to da se roditelji ne mešaju, da ne forsiraju raznorazne stvari i raznorazne smerove za svoju decu, nego da ih puste sami da otkrivaju. Sad već, kažem, pustili su te i ti imaš koliko, preko stotina, ako ne 1000 naslovnica objavljivanja, to nemaš ni da izbrojiš, pretpostavljam. Jel ti to sad već, da kažem, standardno? E, pa nije. Jel ima ushićenje dalje? Uvek ima ushićenje, uvek ima... Davnih dana sam ja čuo, uopšte ne mogu setim ko je to izgovorio, ali sad ću malo da parafraziram, ne znam ja sad tačno kako je išlo, ali dobar si onoliko koliko je dobar tvoj poslednji projekat. I to je meni tako zazvučalo u istom mahu i okrutno i istinito i sve. I tako da se vodim time i dan danas. Znači, dovoljno si dobar samo koliko je dobar tvoj posljednji projekat. A šta to znači? To znači da ne živim od stare slave i da se ne zadovoljam davnim urađenim stvarima i da živim od toga. E, sećaš se ono, sećam se, ali to je tad bilo, šta ćemo sad da radimo. Tako da i dalje stvarno svakim projektom novim imam neko ushićenje, imam tremu, i dalje osjećam odgovornost. Imaš tremu da kad dođeš na fotkanje? Pa da, obasno, ne baš tremu, ali imam odgovornost. Uh-huh. Da, imam tremu, nemam malo sad, da, ali odgovornost imam i takako. I to stvarno osjećam i ja jako želim da a sad ću nazvati klijent, nisu to uvek baš klijenti, ali jesu, kad se grubo podvuče crta, uvek želim da klijent bude zadovoljan. Jer šta meni znači ako sam ja prezadovoljan nečim, a klijent oča. Da, ti radiš klijentski, mislim. To ne. Pa čak i stvarno volim da svi budu zadovoljni na tom proizvodu. Da, mislim, i da ti model dođe da kaže da se ne sviđa ili šminkerka, da nešto to nije ispuno, na primjer. To nije okej. Nekako mislim da svi treba da budu zadovoljni, jer je u tome u stvari uspeh tebe kao fotografa, da proizvod koji si napravio u stvari bude uspešan, da ljudi budu zadovoljni tim. Znači, posle 20 godina guraš tu lestvicu. Da. Pa jeste. I naš, uvijek mislim da je neka edukacija jako bitna. Ja sam po prirodi
kažem, nisam baš skroman, daleko od toga, ali negde onako ne mogu da, upravo ovo, ne mogu sada da budem arogantan i bezobrazan zbog, ne znam, tolikog broja naslovnih strana da sad ja se tako ponašam na setu danas. Mislim da je to potpuno bez veze za početak, a onda samim tim vodi u neke gomile nekih drugih problema. Tako da, eto, to je ono što... A jel si imao nekad momente da si se prezasitio? Znaš, kad pogledaš toliko fotkanja, ok, svako je kreativno na svoj način, ali ima i dosta nekih sličnih, nekih stvari koje se ponavljaju. Si imao nekad da ti dođe neki period da, ne znam, imaš u nedelju dana, ne znam ja koliko fotkanja, da ti je ono, pun kofer svega, da bi malo da... Pa, na svu sreću ne. Ali mislim da imam čak i odgovor, odnosno šta je u stvari doprinulo tome da se to ne desi, to je dinamika posla. Ja sam sređujem svoje fotografije, što znači da sam ja sam za kompjuterom određen broj sati i dana. I to negde kompenzuje upravo ovo. Znači, ako se ja prezasitim rada sa ljudima, ja imam uvek rad sa samim sobom za kompjuterom. Tako da to pravi balans i što ima više posla na snimanju, isto toliko posla ima i za obradu fotografije. Tako da se to negde niveliše i balansira i ono što je jako bitno, klijenti su različiti. Imamo od poznatih ličnosti do kataloga, preko modela, pa raznoraznih političara, razno korporativnih fotografisanja. Sve to doprinosi da toj dinamici da ona bude... Nikad nije dosadno. Da nikad nije dosadno i da nikad ne možeš da se toliko zastiš. Ja verujem da kada bi svaki dan fotografisao šolje, bi se vjerojatno zapalio. Da. Ali, znaš, ako jedan dan fotografišeš šolju, sutra dan fotografišeš naslovnu magazina, ogromna je razlika u dinamici posla, u komunikaciji sa ljudima. A koji je neki broj fotkanja koje možeš da odeliš mesečno? Kvalitetno? Znači, koji je to broj projekata? Znaš kako, ne bih znao da ti sad tačan broj dam. Od prilike. Pa znaš kako, poprilično su se smanjio se broj snimanja nakon korone. Osetno, da. Postalo je nekako manje snimanja, ali zahtevnih snimanja. Jako čudno. A pre korone, pa mogu da ti kažem da je bilo meseci kada je maltene svakog dana u nedelji bilo neko snimanje. Kad si stigao da edituješ sve to? Pa, znaš kako, ja završim snimanje, sednem, editujem. Odmah, isti dan? Pa, uglavnom se dešavalo da bude isti dan. Znači, stvarno se dešavalo da brči pre korone bilo... Znači, nisu to, okej, nije to svaki dan celodnevno snimanje. To je za, ne znam, rubriku, magazinu, pa ne znam, za portret, za, ne znam... Dođeš, dve, tri fotke. Da, na kraju trebaju dve, tri fotografije, ali bilo je, znači, trenutaka kada je svaki dan bilo snimanje. I onda dolazi korona kada nije bilo ničega, nula. Sve se zasekalo. Sve se stalo, što je meni jako prijalo, jer ja u suštini imam malo FOMO, fear of missing out. Stalno mislim da nešto propuštam negde. No, si znao da ništa ne propuštaš. Bukvalno, ceo svet je stao. To je meni toliko prijalo. Pričao sam sa dosta kreativaca i sa dosta kolega, većini je prijalo. Da. Zato što su mogli da stanu, da odmore, da se malo ono pozabave sa samim sobom, da. Jer nikad niko nema vremena za to. Tako je. Svi su uživali. Tako je. Mnogo mi je prijalo. E, onda je došao naravno postkoronski period kada se prividno sve vratilo, u suštini ništa se nije vratilo. I mislim da fotografski posao je tad najviše, mislim, meni je najviše... Kao grana industrija, da? Da, kao grana industrija su svi ostala kreativna snimanja nastavljena ili su krenula se rade to, pričamo o serijama, pričamo o reklamama, video reklama, produkciji, to sve jako brzo se nastavilo, a foto nije. Šta su radili magazin, mislim, 50 strana i dalje bilo 50 strana, mislim, mora se popuniti. Oni su preuzimali fotografije ili svojih licencnih izdanja, drugih izdanja, budžeti su svi katovani bili na minimum. Si kao tu ne može, je stok fotka, to je baš specifično. Tako je, ne može, ali... Snašli su se. Pa još uvijek se nije vratio, koliko je prošlo od korona, već 2-3-4 godine. I nije se vratilo. Pa nije na taj obim posla. Ali ne bi volio da se vrati. Pa ne bi volio. Ti bi više sad prije ovo. Pa
ne samo da mi je više prije, nego mislim da je nekako pristup drugačiji malo, za nijansu. Tako da, eto, to je možda jedina razlika i to mi prija više nego ona masovna produkcija. Vidi, ako ti imaš 5 snimanja nedeljno, sigurno ne možeš da se posvetiš svakom snimanju kao što bi se posvetio da imaš 2. Mislim, neminovno je. Sad, ja kroz moje iskustvo uvek imam određen nivo ispod kog se ne ide, bez obzira šta god da se radilo. Znači, s te strane sam nekako siguran, ali s druge strane mnogo bolji pristup je sada kada imamo... Da, imaš vremena za organizaciju, tako, predprodukciju, tako, planiranje, potkanje, edit. Da. Jel daš sebi sad malo oduška za edit ili odmah isti dan svakako? A ne, da, davno je prošlo to. Ovo je uglavnom što su rađene za magazine, pa je moralo da ide malte na isti dan, ali ne, jako retko se sada dešava da mora istog dana da nešto ide. I ne volim to zato što ja, kada sedim fotografiju, ja volim da joj se vratim. Treba da prenoći. Jeste. Baš treba da prenoći i iz tog razloga volim da, znači, sredim slike i onda se vratim fotografiji posle da im, aha, možda ovdje treba još ovo ili ovo, ili neke stvari, ako znam da treba sredim 15 fotografija, neke stvari koje preskočim zato što kao, mrzim ovo da sedim, onda se sustavljam, vratim to. Jer mi je mnogo lakše, i to je mnogo mi lakše kada sredim tu jednu sitnicu koju bi mi trebalo da sređem 15 fotografija mnogo više vremena nego da se vratim par dana kasnije kao samo doradim to. Ta dorada mi nikad nije bila problem, a samo sređivanje mi je uvek, ako je zahtevno. Pričam recimo o čišćenju pozadine. Dobro. Koristiš neke AI alate sad za to ili si dalje ono manualno sve ručni? Pa manualno sve ručno. Pokušao sam nešto sa AI-em da radim, ali nije to meni još uvek na tom nivou. Da. Šta si pokušao? Pa znaš kako, ubacivali smo pozadine na neke fotografije, uh-huh, i moram ti reći da hladan znoj me oblio koliko je to dobro ispalo. Hladan znoj me oblio. Generative fill? Da. Strašno. Hladan znam je oblio koliko je to dobro ispalo. Sam slikao, imao neko fotografisanje na polju i imali smo auto koji je bio parkiran na parkingu i pozadina je bila neke zgrade, ulice, što u suštini moglo da ostane tako, ali mene nešto toliko nerviralo. Sada kad znaš da imaš opciju? Iako, hajde da probam. Kada ono? Klik. To mi je bilo jezivo. Se uplašio malo? Ne malo, nego ja 2 dana nisam sebi mogao da dođem. Koliko je to strašno i koliko je to realno, i na kraju ta fotografija otišla takva. U print? Da, reklamu, to za taj katalog. Toliko je apstraktan pozadina bilo, apstraktan grad je bio, nepostojeći grad, ali realan nepostojeći grad. Znači, ne može da kaže, je liči na London, liči na Kubu, ne nešto. Da, nešto je, ali nekiga, izgleda ali fino. Ali izgleda nerealno, nego to je to, kao da smo slikali na toj lokaciji. To mi je bilo strašno, međutim, jako brzo sam se oslobodio tog straha. I krenuo da koristiš? Ne, još uvek, nego slobodio se straha da ja sam neke druge stvari pokušao da uradim i to nije moglo se uraditi. Još uvek nije. Specifične situacije u vode, dosta toga promaš. Da, jako mnogo toga promaš, jako, jako mnogo. I onda mi je bilo onako, dobro je. Ali to je samo pitanje vremena kad će da se... Pazi, ja sam ga, toliko sam ga Arčiju testirao, da je on u vode, znači, to sam mu dao primjer, čak se možda i pominju u podcastu, fotkao sam neki brend ženskih torbi, fotkali smo jedno mesto blizu Barajeva, na bazenu, sve onako lepo moderno, ali su iza bile tuje. Meni se te tuje nisu svidjeli, znači ne idu mi tuje, letnje fotkanje, letnja kampanja. Ja sam ubacio palme iza na 10 fotki. Realno. Kako to izgleda? Sa 85-icom 1-2 sam fotkao na tipa nekih 1-4, na primjer, ili 1-8, bio sam odeljen. Ubolo je savršenu količinu tog blura. Osvetljenje. Savršeno, znači pravac sunca i senki, sve je ubolo savršeno. Ja sam bilo... Gotovo. Da. Upa, isto. Jedino, teško je bilo da kad imaš više fotografija, da napraviš seriju fotografija. Jeste, to je on zezat. I to sam se mučio da ubodim slične palme. Znaš, još uvijek je to mnogo haotično. Jeste, ne možeš da apliciraš isti. Da, to jeste malo zezat. Ja sam inače ubeđen i 100% sigurno je pitanje samo trenutka kada će, konkretno mislim Apple, da izbaci, ne mislim čak ni da će proizvod da izbaci kao konkretan aparat, nego mislim samo da će izbaciti opciju na telefonima svojim i na svojim uređajima,
i da će apsolutno svaki proizvođač foto opreme samo ključ u bravu i da potpuno zatvore sve, jer će na jedan klik moći apsolutno sve da se odradi. Ja samo mislim to pitanje vremena i da oni iz ne znam kog razloga to još uvek ne rade, ali evo vidim koliko se povećava broj piksela na telefonu, da će samo biti moment kada ćeš ti samo uslikati i samo, ok, želim da ova slika bude kao Peter Lindberg, ti klikneš i on ti obradi tu fotografiju. Znači, misliš Peter da nam je kraj blizu. Ali samo mislim da je pitanje trenutka. Ništa, da učimo nešto drugo, da. Majku mu. Znači, obrada fotografije već sada kroz ove aplikacije koje postoji je toliko uznapredovala da to prosto... Meni su ovdje razni gosti su mi ono, svako mi pomene po neki softver za selekciju fotografija, sam ti izabere fotke najbolje. Imaš 1000 i po fotki, sam ti izabere najbolje, izbrišao je da je neko zažmureo, ubaciti glavu gde... Želim da znam koji je to softver. Imam negde zapisan. Pošto ja sve to idem dalje znači, manu. Da to mi Marija Šutvitkiti mi je pričala. Onda Danilo i Sharon su mi rekli da za venčanja koriste softver... AI software, uzmeš katalog iz Lightrooma, eksportuješ minimum 1000 fotografija. Dobro. Importuješ u program, program analizira tih tvojih 1000 edita i uspešno replicira tvoj stil editovanja u Lightroomu na ostale fotografije. I klikneš i puf, i malo pomoć ekspoziciju, kontrast. No, je strašno. Okay. Znači, bukvalno napravi kopiju tebe i edituje kao ti. Jasne. Uvidi tvoj neki pattern. Bukvalno, samo mislim... Samo trenutka, klik. iPhone i udri. Da, pa mislim, koliko ima 40 miliona megapiksela. Pa evo, kao apropo onego prvih digitalnih aparata, moj prvi digitalni aparat, baš te 2006. je bio Canon Rebel. Dobro, to on je mali plastikaner neki. Nije bio mali, nije izgledao on kao... Nikad se ne zalazi s tim američkim oznakama Rebel i to kod nas je drugačije. Jeste, da, ovo iz Amerike bio uvežen aparat. Slagat ću tel D300. Ne mogu se setim sad. D300 je Nikon. Da, ovo je. 300D možda. 300D, da. Baš ono počeo, isti aparat bio sam drugačiji naziv, 6,3 miliona megapiksela imao. To je tamo bilo, wow, 6 megapiksela. Da, sam sledeći koji sam uzeo imao recimo 12. Skok. To je bilo, da. Mnogo, mnogo i zanimljivije što je bilo mnogo lakše retuširati te slike. Da, nema detalja sad. Ne, mislim, sa 6.3 ovaj na 12 je bilo lakše nego 6.3 retuširati. A dobro, ali sad kad imaš 45 sad, i kad imaš staklo koje je oštro, tako je. Napraviš sebi 5 puta veći posao. Jest. I tu ga, ajde, ti si u printu. Jest. A za digital, završi na 1000 puta 1000 piksela, a ti se ubi sređujući... Pa vidi, print nije ništa bolja varijanta, zato što ti, nažalost, nemaš kvalitet štampe dovoljno dobar da bi se videla. Da, on je ga... 240, eventualno 300 dpi ako neko izbaci. Ali ne samo čak i to, u 300 se izbacuje, nije, da, ali nije čak ni to fora, nego papir na kom se štampa, kvalitet štampe, uvek se gleda da se tu štedi, naravno, i tu se gubi jako mnogo na tom kvalitetu, tako da to je negde i glavni razlog zbog kog ja recimo nikad nisam koristio Hasselblad, pogotovo kad je izbacio digitalna leđa. Nema smisla, nema pojenta. Ne, a pa apsolutno nema pojenta. Dakle, to je jedino svoj neki lični gušt. Jedino to. Ali, a ja te mamilo da uzmeš? Pa, znaš kako, nije. Nije? Nije zato što prvo treba ti toliko prostora za arhivu. Što ćeš raditi? 120 megapiksela fajl na srednji format. To je, bravo, 200 megapiksela. Onda automatski ti zahteva eksterno jači kompjuter, sve. Znači, samo kreneš jednu stvar da menjaš i onda su mi fuzonu nema potrebe, zato što krajnji proizvod ti nemaš gde da apliciraš. Da, u tom kvalitetu. Koja ti je oprema sada? Šta koristiš sve? Kako se dotakli opreme? Da, trenutno sam na R5 Canonu i dalje nekako ja jako volim 5D Mark IV. To mi je dalje omiljena kamera. Žao mi je što ona nije napravljena kao mirrorless varijanta. Šta, 5D Mark IV? Da. Pa dobro, R5 samo je naslednik neki. Jeste, ali drugačije telo, onaj viewfinder je sada digitalizovan. Jel ti nedostaje optički viewfinder ili se navikao na digitalu? Navikao sam se već, ali mi dalje nedostaje. Da. Ima svojih prednosti i mana. Da, pa ja još uvijek nisam te prednosti uvideo.
Ja sam, dugo mi je trebalo da pređem, ali sad sam samo mirrorless. Znači, mirrorless, ne bi se vraćao, baš ne bih. Najviše zbog autofokusa. Dobro, autofokus je nešto, da. Staviš na 1-2, on na servo prati oko, svaka je oštra. Uradi to sa PD Mark četvorkom, teško. Da, da, to ne može, da, da, da. Ja sam na PD Mark četvorci, pored svih onih tački, meni uvijek bio na srednjoj. Ja sam bio za srednju, srednjica. I to je to. I meni fascinantno, meni sad uglavnom na ovom autofokusu, to sam jednom pustio i tako ostalo. Ostalo i radiš. I tako radim, da. To je naravno prednost, ali samo gledanje kroz ovaj novi viewfinder mi je i dalje mi... No i super, ja sam navikao. To da pa ne mislim, ne mogu navikao sam se, ali mi, kada se sad setim, ono mi je stari bio. Nostalgija. Vidi, vidi, ali pitanje šta je bilo kad bi ja sad uzeo PD da ga sa njim radim. Garantno bi bio fazon, uf, ne. Da, verovatno bi bio fazon, da, ovo, to je nekako sad razmišljanje, nostalgija o nekom vrsta prošlom vremenu, ali stvari... Ah, DSLR-ovi. To imalo gledalo. Da. I što se objektiva tiče... Koji ti je omiljeni? Omiljeni mi je 28-105, ja mislim da je. 28-105? Da, mislim da je 28-105. F4 oni? Da. Što vi, svi fashion fotografi, volite to da ima veliki raspon, čak, ne 24-70, nego baš to, ti, imam taj neki 24-70, zato što njemu blenda možda ide do... mislim da je 1-4. Šta, 24-70? Da, mislim da je 1-4. Nema šanse, ne postoji još uvijek. Okay, nešto, izbacio je Canon 28-70 nešto koje je 2.0. To je izbacio, ali teško, ima 2 kile džule ovoliko. Da, ja imam taj telac 28-200. Dobro. Isto mislim u Blenda 4. Nisam ti ja tehnički mnogo... Dobro, za studio i da, šta da, ću, ja znam šta, koji efekt hoću i onda se tada fokusiram na tehniku, ali dalje nisam sad fanatik da pratim da to Blenda, uopšte mi to nije. I ovaj telac kad sam uzeo, obožavao sam s njim da radim, zato što mogu ono, celu figuru, mogu portret da uradim, da se ne pomeram mnogo. Do momenta dok mi se nisu upalile tetive, od težine aparata, onda to kad se desi, sam znao što se desilo, kako što se desilo, držiš 10 kg u ruci, kao lala, mala, da. Milina. Tako da, eto, taj da, ovaj 105 mi je najdobro, baš iz tog što je taj raspon, možeš da slikaš i portret i šire, jako lako, praktično mi je studio, da. I njegu su što i najviše koristi. Vrati mi sad malo na fashion, kažem, fotografiju. Kako izgleda jedno fashion fotkanje? Koga sve tu imamo na setu? Ko je ceo tu proces? Naravno malo otkriješ. Ok. Prvo se kreće od pravljanja mood boarda, odnosno od onoga u kom pravcu se ide. I ja zato volim ta modna snimanja, jer su maltene svako različito. I negde ja tu izlazim iz svoje zone komfora, pogotovo ako modni urednik ili magazin želi da to izgleda nekako određen mood board, što možda recimo nije svojstveno meni. Ja recimo volim da izlazim u tom smislu iz zone komfora. Znači, pravi se mood board, onda se bira model, pa ekipa, šminker, frizer. Jesi ti uključen u sve to? Uglavnom da. I da i ne. Ja nekako i volim da sarađujem sa dosta različitih ljudi i nikada mi to nije, nemam te borbe i ratove, ne vodim, tako da volim da sarađujem sa gomilom njih, tako da u suštini se ili ne mešam ili samo potvrdim ili ako dam predlog, to je to, nema sad tu nekog preteranog cinculiranja i opšte biranja. Onda kada se oformi ekipa, odredi se lokacija, ono, po mood boardu šta se radi. E, pa na snimanju bude zavisnosti šta se radi. Znači, evo, koliko sam ljudi nabrojao, to je suštini ekipa. Sad, da li ćete li snimati svog asistenta ili ne, to je isto različito. Po snimanjima nekad imaju, nekad nemaju. I eto, tako to izgleda. Urednik neki, neko iz magazina? Dođu, ali retko, nije ne? Prosto. Pa ne da, dolaze? Nije. Aha, znači dogovorite moodboard sve i... Moodboard, da, nije. Znaš, ako su neka jako, tato početku se to dešalo, tato dolazili svi, naravno, zato što to bilo nekako u smislu ne odgovornosti, da je sad manja odgovornost, nego tada je svima to bilo novo. A sad se nekako to već zna se i kako će da izgleda i šta ljudi očekuju. Nije tako kao ranije, baš ti sami počeci tih licencijih magazina kod nas su doneli jako mnogo novih
novih stvari, novog pristupa, što sad i postao neki standard za maltene sve i domaće magazine, a kamoli licence stare. Preuzeli su. Tako je, preuzeli su. Jer je to prosto taj način poslovanja, da kažemo, i bolji, i jasniji, i kreativniji. Tako da su svi to preuzeli i onda zato nema ni potrebe. Pogotovo ako su neke ekipe koje su, od kojih znaš šta da očekuješ, onda stvarno nema potrebe da se pravi gužva. Ali više voliš da su ti klijenti na setu ili da nisu na setu? Ili imaš ono šta preferiraš? Ili ti je lepše da ti daju ono slobodu? Pa više volim da su tu. Više voliš da su tu? Više volim da su tu, da. Iz razloga? Iz razloga da ne bi imali posle probleme, pa mi nismo ovo hteli, pa mi na setu si klijent prosto... Klijent aminuje i tako, ti si... Tako je, odobri bolj. I to je to. Jako volim. I jako volim da u tokom snimanja imaju uvid u ono što se radi, da li kroz... direktno fotografisanje na eksterni monitor, da on ima pristup, da, ili prosto ako smo na nekom, na lokaciji, onda naravno ne praktikujem da razlačim čitavu tu opremu, što je prosto nepraktično, onda volim da im pokažem i uvek se trudim da svaki klijent pogleda fotografije, nisam jedan od onih koji ne daju da se sirove fotografije vide, jer prosto i oni steknu drugačiji utisak kada vide kako to izgleda. Znaju i oni kako da stanu, šta da urade, kako da se okrenu. Mislim da je to jako bitno njima predstaviti i pokazati kako izgleda set, a klijent, ukoliko nije onaj koji se fotografiše, volim da je tu da prosto odobri. Ne mislim da preuzima odgovornost, to je malo nekako kukavički, ali da prosto... Možda i on ima neku sugestiju. Tako ali... je, i da prosto na kraju ne bude, pa mi nismo hteli... belu pozdravljenu, hteli smo roze pozdravljenu, što niste slikali, napako, što niste rekli. Gde je to u briefu? Da, ste da, da. A jel voliš klijentima u studiju da izvedeš poseban monitor i da oni imaju da. Svoj pregled? Da, ti ne dolaze stalno do aparata. U suštini, da ti pravo kažem, zavisi kakav je klijent. Ukoliko kreće sa sufliranjem njih desetoro, pomeri glavu, stavi ovdje, onda zaustavim i kažem, ljudi, dogovorite se, neka jedna osoba suflira, a ne može 10 osoba da suflira modelu kako da stane. I to onda nastaje problem. E, takvim klijentima ne volim da pokazujem, ali u suštini jako je malo takvih, da stvarno razumiju proces nastajanja i proces rada, ali ovim ostalima, u stvari većini, volim da pokažem i da prosto budu tu i da budu, da, ovo je ova pravac u kojem idemo i koji želimo, da, imamo fotografije za razne formate, to isto danas jako velik problem. Mora vertikala, mora horizontala. Vertikala, horizontala, čak nije ni samo vertikala i horizontala, jako mnogo ljudi ima, klijenata imaju neke ekstremne banere, recimo, po sajtovima. Aha, da je dosta uzak, a dugačak je nešto, da. I to je onda baš problem ako mora iz fotografije da se radi. Jer onda mora preširoko da se slika, onda mora scenografija da bude 3 puta veća. Sve komplikuje. Sve komplikuje, da. Sad samo generative fill. Da. I popuni dobro. Da. Za ali, te stvari je odlično. Da popuniš, odličan. Da proširiš tako, kadr. To jeste, da. To je stvarno super. Da. Pogotovo ako nemaš prezaktivnu scenografiju, jest, da te ne izbaci svaki put drugačije. Drugačije, da. Ali ima razlike tu između fotkanja za naslovnicu i fotkanja sad za neku rubriku ili za neki deo, jel ima razlike na setu, u ozbiljnosti seta, jel za naslovnicu dolaze klijenti uvek ili kako? Zavisi od toga da li je naslovna, tako grubo reći, prodata, odnosno da li je klijent zakupio naslovnu stranu. Ukoliko jeste, onda je klijent na snimanju, ukoliko nije, onda nije. Klijent u smislu nekog trećeg lica, ne urednik magazina. Na to mislim. Aha, to klijent. Kao da kažem, PR naslovna strana, tako da neko je, platio. Tako, da... je, tako je. Jer evo, recimo, ne znam, brand želi da se njegova torba nađe na naslovnoj strani. U tom slučaju je taj klijent može da bude tu, ukoliko nema poverenje ili već želi, šta god je razlog, bude, nije to problem. Neozbiljnosti samog pristupa radu, nego je komplikovanije slikati naslovnu stranu, nego više vremena treba, više odevnih kombinacija, promena. Samo iz tog razloga je možda malo zahtevniji kada se radi naslovna strana, nego kad se radi neka rubrika u magazinu. Koja je tu razlika i u fotkanju i u svemu? Znaš, to ide jedna fotka. Jel morate napraviti dosta izbora da, ili... Jeste. Mislim, ja želim da uvijek napravim dosta izbora, a čak i kada znamo, odnosno kada ubodemo tačnu pozu,
da i tu bude varijacija, da li glava malo levo, desno, gore, dole, ruka. I tu volim da napravim razne varijacije, a ukoliko se tačno zna koja kombinacija mora da ide na naslovnu stranu. I to se uvijek, to se dešavalo. Jako često se zadnje vreme dešava da se slika editorial i da maltene svaka promena može da bude naslovna strana. U zavisnosti šta je tema tog magazina, tog meseca. Recimo, ako je beauty tema, onda ide nek malo portret. Koliko je telo, ide cela figura. Znači, gomila nekih stvari može da utiče na to šta će stvarno na kraju da izđe kao naslovna strana. A ti dobiješ, ako znate da fotkate naslovno, dobiješ možda neki, da kažem, primjer dizajna, ono prelom naslovne, da ti znaš da li smeš rukom da ideš gore sa modelom ili tako? Ne, ono što je meni uvek praktično i što praktikujem da radim je da mi imamo svakako mock-up naslovne strane, da li je to, to je stvari naslovna strana. Template neki... Template, da imamo head, odnosno logo magazina i uglavnom je neki ono, spisak rubrika, odnosno onaj dizajn od prethodnog broja ili stariji, prosto neće to tako izgledati, ali u suštini najbitniji taj head, odnosno logo magazina. Da, preko ili tako nešto. Ili to, ili prosto da dešavalo se da fotografija za koju sam ja ubeđen da je najbolja fotografija za naslovnu stranu, ja kad ubacim, znači to na setu ubacimo, čisto da vidimo kako se ponaša na naslovnu stranu, kao ne, ovo ne može. Nije to to. Znači proveravaš na setu? Da, dešava se, da. Ubacujemo prosto da vidimo... pogotovo kad su te naslovne strane u pitanju, da se znaš da se vidi, da budemo sigurni da imamo. Mm-hmm. Jer ako ne, lako ćemo mi da doslikamo, ali dok smo još tu. A kad se raziđe sve to, onda je već kasno. Da se dešavalo to? Da se doslikava ili da... Ne, da morate ono neki drugi dan da doslikate, da ipak se ništa nije uklopilo. Pa ne baš da se nije uklopilo, dešavalo se, a sad ne mogu setim razloga, ali nije ništa bilo to toliko strašno. Doslikavale su se stvari, da li je trebalo, da li je zaboravljen recimo klijent neki da se ubaci, pa je moralo da se doslika, recimo to se dešavalo. Pravi klijenti su problem ili kao, ok, desko pa, se, ajmo. Znaš kako, to je više odgovornost magazina nego što će klijent da sad napravi neki problem, pa magazin osjeća odgovornost da mora ipak da se to... Da ispoštuje dogovor. Da, a to se, ti propusti se dese, ne mora uopšte niko, ne mislim se namerno dešavaju, to je ono što je, i zato se i doslika, to nikakav problem nije. Prosto propust se desi, zaboravi se da se stavi, ne znam, torba klijenta, zaboravi se, prosto ili se nuklapa uz taj styling, ili nije prosto bilo tu, eto, no, desi se propust i nije problem. I onda, recimo, to se dešavalo. Ali nije se dešavalo, evo sad ne mogu da se setim, mislim, siguran sam da je bilo i toga da su se obarali neki editorijali, da nisu ni izlazili, to dešavalo se sigurno. I sad već XY razloga, nije to... Ali evo, sad da me ubiješ, ne mogu da setim konkretnog primjera, ali mislim da se sve dešavalo. Mm-hmm. Svega je bilo za 20 godina. Svega je bilo za 20 godina, da. A je li imaju neke stvari na koje moraš da paziš za naslovnicu? Da li je kod poziv modela ili nečega, da ne, imaš ono neke ipak smjernice, ono strikne neka pravila? U suštini, da. Zavisno si od licence do licence. To govorim o stranim magazinima, jer svaka licenca... To je, ovo ti sad govorim, danas je nekako, čini mi se, manje više sve dozvoljeno. I danas su te licence onako prilično fleksibilne. Jer ih prvo ima mnogo, Instagram je manje više uništio print i modne magazine generalno. Evo mogu konkretno ti pričam Kosmopolitanu, postojala je ta kozmopoza. To se tačno znalo šta mora da se akcentuje, koji vid garderobe mora da se nosi, kako kosa mora da leti. Kosmopolitan ima svoj brand book koji brand su svi book, morali da prate. Tako je ruka, jedna noga uvijek mora bude uzvišena, koji stav mora da ima osoba koja se fotografiše. Da, to je postojalo bukvalno. Sve je to bilo uvek za naslovnicu da mora da ide tako. Da. O Bože. Tako da ono što znaš na kraju ti kad vidiš naslovnu kozma koja ja vidim, ono u suštini umreš dok je dobiješ, zato što baš gomila tih nekih stvari moglo da se ispoštuje. Čekaj ti, ako si toliko limitiran i pozom i svim, ti onda baš za svaku naslovnicu mora da bude to mnogo manje opcija za kreativnost ostaje. Čini ti se. Da? Čini ti se, jako ne. Toliko je, to je kao da dobiješ zadatak u matematici i sad ti sediš, mozgaš i rešavaš ga. Aha, sad imaš konkretni zadatak. Imaš jako, znači ti 1000 nekih stvari moraš da implementiraš u tu jednu fotografiju.
Našavalo se da, da smo skidali, znači, dobro, to se dešava i na drugim magazinima, da prosto, recimo, sviđa ti se poza tela, ali ti se glava ne sviđa, uzmiš glavu sa druge slike, zalepiš na, to se dešava, to nije ništa, ovaj, ali da ti moraš, ti gomilu nekih parametara koji je po licenci, Kosmopolitan je baš bio specifičan po tom pitanju. Oni su konkretno imali i pozu, to je bilo više poza, nije to bila jedna poza koju ti možeš. Znači, imao si da biraš. Znači, da biraš. Sad, ali mora da bude neka otim. Ali mora da bude takozvana kozmopoza. Eto, a i oni su sada to promenili, vidim američki kozmo, baš ima sad potpuno različite naslovne strane koje apsolutno više ne prate tu kozmo guideline. Tako, ali ima još nekih smjernica, da kažem, koje moraš da pratiš generalno, ne vezujući se sad za neki brand? Misliš konkretno za kozmo ili za... Ne, pa, ne vezujući se za neki magazin pojedinačno, nego ako pričamo o tehničkim aspektima fotkanja naslovnice. Da. Pa kao, evo, mislim, ono što ti kažem, danas je maltene sve više, manje više sve dozvoljeno, ali ja volim, te fotografije mora bude tehnički ispravna. To je ono što je negde jako bitno. I to, mislim, kako ti kažem, kroz fokus, kroz svetlo to već dobijaš, to nije, ali posle kroz obradu ona mora bude tehnički ispravna. I... u suštini bi model na naslovnoj strani trebalo uvek da gleda u čitaoca, odnosno u osobu koja će da kupi taj magazin. Aha. Da, znači, jako retko se stavljaju da, na naslovnu stranu fotografije gde nema eye kontakta. To je ono što je... I sad svaka licenca, odnosno svaki magazin ima neki svoj, kako bih to nazvao, svoj senzibilitet, odnosno tu neku estetiku i taj neki osjećaj koji nosi. Jer nije isto kada ti fotografišeš recimo Sensu i kada fotografišeš L. To su različite stvari. Znači moraš da prilagodiš negde, ne svoj stil, ali da kažem prilagodiš kako to će znaš, to da izgleda. To ti bukvalno kao kada znaš gde ideš. I ti prosto znaš da ideš tamo. Da im nije isto, kako ćeš, šta je bilo pa za Sensu, ideš, šta je bilo za L. Pa recimo nije isto kad ideš u pozorište, tako ti kad ideš u pozorište imaš potpuno jednu svest o tome i kada ideš na rock koncert. Mm-hmm. Tako, imaš potpuno drugačiji pristup sam sa sobom, ne sad da ti sad mnogo razmišljaš o tome sad, nego prosto znaš da ideš u pozorište, znaš kako se tamo ponašaš, šta očekuješ itd., znaš šta ćeš da obučeš i kada ideš na rock koncert, znaš isto tako kako se ponašaš, šta ćeš da očekuješ, šta očekuješ. Daj mi poređenje neka dva magazina, recimo Sensa i L. U kom smislu? Senzibilitet jednog, senzibilitet drugog koji moraš ti da ispratiš na fotkanju. Pa, da šta vidimo koje su te ti... razlike. Znaš, ako imamo jedno i drugo je modni časopis i prati ono high fashion. Pa ne, nije sensa. Ne, na primjer. Više, evo Men's Health i recimo L. Ok. Pa Men's Health je magazin za muškarca koji u suštini bi trebalo da se poistoveti sa tim muškarcem koji je na naslovnoj strani. I da ti poželiš da kupiš taj magazin da bi vežbao, jer u suštini sve što je na naslovnoj strani ćeš naći unutra. Kako doći do tog rezultata, kako je on došao do tog rezultata. Znači, i on mora da ima izraz lica koji nije arogantan, koji znači je, ali opet ne treba bude ni presrećan, da ne odbije, nego prosto da on bude ortak sa osobom koja treba da kupi taj magazin. To ti je recimo, i imaš određene poze, naravno, i tu imaš guideline kako se slika, to ti je recimo što se tiče Men's Health-a, a onda za L imaš recimo slobodu, jer je to modni magazin, i tu ti je samo ta neka modna strana bitna. Tu može da bude model i arogantan, i nasmejan, i sve, bože, apsolutno pristup ti je takav da ti tu možeš da izneseš apsolutno sve, da. Eto, to je negde... A opet, modni magazin, mora da se vidi garderoba, mora da se vidi moda, ili pak da se vidi ličnost koja se fotografiša, koja je recimo neka glumica, ali ona mora modno da bude modno sređena, ne znam kako ti objasnim. A, to je, čak i da je portret, mora da ima tako taj je, fashion. Mora da ima taj fashion trenutak, da li je to komad nakita, da li je to... Šminka svakako, to se podrazumuje, to prosto nema... Ali taj neki modni moment, da li je to neka garderoberni komad koji je jako upečatljiv ili je statement piece, šta god, u svakom slučaju to je nešto što sve mora da se uklopi. Mm-hmm.
Ali tu ne moraš da vodiš računa da li će ženska osoba koja kupuje magazin, koja je u suštini ciljna grupa modnog magazina, da li će da se poistoveti sa tom fotografijom, to osobom na naslovnoj strani ili ne. O tome, znači, recimo, tu ne vodiš računa o tome. Da. Jer u suštini i ne treba da se poistoveti. Treba da se inspiriš. Aha, drugačiji pristup. Da. Pristup i poenta tog magazina onda za ciljnu grupu. Ti se u suštini inspirišeš time, svim tim editorijalima i fotografijama, da svoj lični stil unaprediš, promeniš, doradiš, šta god. To je nekako, eto, to ti jako sam uspeo da ti dočaram. Delo je jako kao velika filozofija, što u suštini i jeste, ali kad se uigraš i kada stekneš taj neki unutrašnji osjećaj za brand, to nekako mnogo, mnogo lakše ide. I nekako ide po defaultu. U samom startu pristupu. Tako, vožnje bicikla već. Tako je. Posle toliko, ono, stotine fotkinja samo ide. Da, ali i dalje nekako moraš da prilagodiš estetiku. Ide, ali nisi na autopilotu. Da, mislim, znaš kako, opet ono, vraćam se, zavisnosti šta se fotografiše. Ako menjamo neki način fotografisanja i stil, ne znam što ti objasnim sad. Evo, recimo, slikamo na prirodnom svetlu. Različito nego studijsko snimanje. Razumeš? Tako da je moj pristup potpuno drugačiji kad se slika na polju na prirodnom svetlu i studijski pristup. To mora da bude, da. Rekao si sad, za sve te naslovnice toliko ima nekih smernica i modela, moraš da kažem, da dovedeš u te neke smernice da ga ubaciš. Koliko je tu bitna komunikacija s modelom? Koliko pažnje na fotkanju pridaješ samom modelu? Kako teče ta komunikacija? Najbitnija je komunikacija generalno sa ljudima koje fotografišeš, da li je model, da li je poznata ličnost, pevač, glumac, političar, što god. Mislim da je ta komunikacija najbitnija i tu je negde gde oni u stvari stiču poverenje za rad sa tobom. I meni nekako to prirodno ide, ne razmišljam preterano o tome, ne trudim se da budem nešto što nisam, mislim da je to pogrešno. I prosto neka prirodna komunikacija, prirodan odnos sa ljudima uvek daje odličan rezultat, doprinosi da to sve na kraju izgleda dobro. A mislim da je jako bitna komunikacija. Kako si ti naučio da poziraš modela? Kako se to učinaš? Nema sad škole neke osjećaj, za to. Osjećaj, samo osjećaj. To osjećaj. To je osjećaj. Osjećaj, praćenje trendova. Eto, to je to. Ne postoji, ne možeš da naučiš kako namestiti nekoga. I to je neki tvoj unutrašnji osjećaj koji ti prebacuješ na fotografiju tvoju. Znaš, da li ćeš ti... Ja meni nekako razno razne poze modela, ako se mom oku su prihvatljive, onda je to meni lepo. I to je nekako moj lični pečat. I u stvari pečat svakog fotografa. Koja je razlika sad? Imamo sad preplavljeno tržište i ljudima koji će budu i modeli i fotografi i svega živog od tih popularnih, da kažem, zanimanja. S tim da sad onda i klijenti neki, pogotovo ako su neka manja fotkanja, manji klijenti, često neće da plate dobrog modela. Hoće možda nekoj amater i to. Kolika je sad razlika u radu sa amaterskim modelom i sa profesionalnim modelom? U čemu se tačno ogleda? Ogromna razlika. Ogromna razlika i to jeste velik problem. I taj problem, nažalost, se oslikava ne samo u radu sa modelima i sa odabirom modela, već i u radu sa odabirom celokupne ekipe. U smislu da se dešava da jako veliki brendovi uzimaju blogere, Instagram fotografe da im rade sadržaj za njihove društvene mreže ili čak za nešto ozbiljnije. Što čini mi se da malo posustaje, jer su, želim u stvari da verujem, da su se ili opekli ili da su postali svesni da to tako ne može da ide. Razlika je velika, zato što profesionalni model je profesionalni model iz određenog razloga. Zna da pozira, zna da iznese tu garderobu, bez obzira da li se njoj to dopada ili ne. Rad sa njima je drugačiji u smislu komunikacije, u smislu poziranja, što je ono najbitnije. U smislu pozicije njih... Udavi nam se čovjek od...
Gucni u vode malo. Tiš vode? Ništa, ništa. Znači, rad sa profesionalnim modelima je potpuno drugačiji u tom smislu da oni znaju šta rade, znaju kako da poziraju, dok amateri ne. I to je onda jako mukotrpan proces da ti dovedeš jednog amatera, da on na kraju izgleda dovoljno profesionalno na fotografiji kao što bi od samog starta profesionalni model izgledao. Ti negdje gubiš energiju i vreme. A fokus ti prelazi sa tako je, ostalih stvari. I sa ostalih stvari treba stvari da animiraš nekoga ko se time ne bavi. I s druge strane, svi modeli su nekad bili početnici. I nekada se i isplati taj trud, jer prosto dobijaš nešto novo, nešto zanimljivo. Tako da nije uvijek ni to bez veze. Ali ako konkretno pričamo o nekim ozbiljnim snimanjima, mislim da tu ipak bi trebalo da se bar neko vreme, da su modeli već neko vreme radili, da ne bude to prvo snimanje koje se radi. Ja, ti profi modelu daješ samo smernice. Jeste. To je ono što sam ja uvideo, da je i model ima svoju kreativnu ulogu tu. Apsolutno, apsolutno. A to, ja mislim da često klijent možda i ne razume da je model stvarno bitan. Da, ne možda, nego uglavnom ljudi ne razumeju to. Da nije ta kreativnost samo na tebi, nego na svim članovima tima, kao što i do, ne znam, šminkerke, tako isto do modela, kako će da iznese to. Tako je, tako je. Ne samo kako, mislim, evo daću ti jedan primjer fantastičnog snimanja, to ne jedno, nego više snimanja. Ja kada sam prvi put radio sa Natašom Vojnović, ja sam stalno slušao priče o njenoj energiji, o načinu na koji ona pozira, koliko ona sebe daje. I to sam negde, čuješ ti te priče, ponekako ne možeš ni da ih poveruješ, ne možeš da ih razumeš, znaš kao šta znači to. Do momenta dok nisam sarađivao sa njom. Ja tebi rečima ne mogu da objasnim to, tu energiju koju ona ima. Koliko je ona, ne samo, radili smo editorijal, ta prvo snimanje, ona je ne samo svoju energiju i ono što ona osjeća da manifestuje, nego je ona upijala energiju svih ljudi koji su bili na setu i njihovu energiju manifestovala. Ja sam to stvarno tada prvi put doživeo i ja bukvalno, pazi, kad sam ja dan danas, to mi ima jako mnogo godina, kad ja i dan danas pamtim to. Da. I tad sam u stvari shvatio o čemu se tu radi i u stvari zašto je ona toliko uspešna i zašto ljudi toliko vole da rade s njom, jer je to potpuno, potpuno jasno. Da, ima to i do energije, do svega, nije ni samo suvo poziranje. O kako suvo poziranje, to je i najmanje, to ima najmanje poziranja kada je Nataša u pitanju. Mm-hmm. Onog suvoparnog i da, ta energija, neverovatno prosto. A koliko je bitan odnos i komunikacija sa ostalim članovima tima i koliko je to bitno sad kad pogledaš 20 godina unazad? Koliko je taj dobar odnos sa ostatkom tima bitan za uspešnu karijeru? Apsolutno. Izrazito bitan. Tvoja komunikacija sa svim ljudima je jako bitna. Jer ti ćeš upoznati kroz ovaj posao jako mnogo ljudi, što agencijskih, što klijenata, pa i iz njihove firme kada dođu ljudi. I oni prosto uvek nose sa sobom utisak o tvom ponašanju na tom setu. Više nego kakve su ti fotografije. Ono, jel? Tako je. Mislim, da. Na ima, kraju je ipak... Džaba je dobra fotka ako si ti bio na setu. Ako si ti bio kreten na snimanju koji je maltretirao modeli i bio neprijatan prema ostatku ekipe. Ja se uvek trudim da atmosfera na mom snimanju bude izrazito prijatna i dobra, jer je meni to bitno. Ja prosto volim da se ljudi dobro osjećaju na snimanju. I mislim da se onda to i manifestuje posle i na sam rad. Jer ukoliko njima prijatno na svetu, oni će mnogo bolje da poziraju, mnogo više će sebe da daju na tim fotografijama nego da su u nekom grču, da im je neprijatno. I zato i kada se bira ekipa sa kojom se radi, ja iskreno jako mnogo vodim računa da upravo se izaberu takvi ljudi. Priča za celu ekipu na svetu. Priča za celu ekipu, da. Na svu sreću ima toliko profesionalnih ljudi da taj izbor nije sužen i limitiran toliko, ali ono što sam ja
i ovim mojim đacima u školi isto govorio da ono što, kako se vi ponašate na svetu i ono što vi prepričavate posle, to se, ovo je jako mali grad, sve se sazna i evo ja ću prvi pre izabrati 10 drugih ljudi da sarađujem nego nekoga sa kim sam imao to loše iskustvo prepričavanja, olajavanja itd. gosip takozvani. Znači te stvari se prosto ne rade. Tako da ta komunikacija sa svim ljudima je izrazito bitna, a ne samo sa onim modelom, sa modelom koga fotografiš. Znači da, to je da ljudi shvate da ima tu mnogo više od pukog fotografisanja. A kako ne? I da to samo jedan deo da. Svega toga. Da. Mislim, meni stvarno, evo ponavljam, je jako bitno da je atmosfera na setu dobra. Jer stvarno mislim se to prenosi na posao. Jer ako ima tenzija, ako je neprijatno... Osjećaš energiju drugih ljudi na setu? Jel utiče na tebe? Pa utiče. Utiče. Mislim, mora da utiče. Ja recimo nikad ne mogu da se isključim toliko da kažem, ja evo ništa, kao nema veze. I takako ima veze. Da, da, utiče. Atmosfera sad na fotkanjima koje su recimo, ajde ok, studio kao neka osnova i sad ako imamo teren, imamo neku lokaciju ili interijer ili napolju, koliko se tu razlikuju setovi i šta preferiraš tu, koje su razlike? Opet se vraćamo na onu dinamiku. Volim jedno i drugo. Da ne bude prosto dosadno, kad bi samo studio radio, to bi bilo jednolično. Tako da razlikuje se u postavci svetla, razlikuje se u količini opreme koju nosiš. Eto, to ti je ona osnovna razlika. Jer u studiju imaš sve tu. Sve mi je u studiju, sva oprema. I što god da zafali, tu je. A priprema za slikanje na nekoj lokaciji zahteva malo više. Tako da je uglavnom ili ponesem previše stvari i za snimanje ili baš ono što mi treba. U kojoj si krajnosti više? Previše stvari da nosi. A možda mi zatreba i snut, a možda mi zatreba i ono. Možda mi zatreba i ono. Znači, svega. Da. Iako znam nekako kad je priprema u pitanju šta mi je potrebno, uvek volim da, i recimo ako radim neka snimanja video snimanja gde mi je eksterna rasveta, odnosno ne moja lično, nego iznemljena, uvek im kažem da ponesu nešto. I oni uglavnom i znaju sad, tako da me više i ne pitaju, nego znaju da uvijek treba nešto više da se ponese. Uglavnom se ne koristi, ali neka ako zatreba da bude tu. Ne može, rasvete nikad dosta. Nikad. Ja sam lično zagovornik toga. E, vidiš, ja nisam. Ja, da imam opciju. A eto, vraćamo se na inspiraciju uzora što smo pričali s početku, Sante Doracio. On je, njegov neki intervju sam čitao tada, gde je on rekao kako se on grozi kada uđe na set i kada vidi ogroman broj rasvetnog tela. I on uvek limitira ili na jedno rasvetno telo ili na dva. I meni to isto ostalo je kao, da, to je profesionalni foto, šta sam ja tada znao. Iako ja sad koristim mnogo više rasvetnih tela, ali ne mora nužno količina rasvete da doprinese kvalitetu. Isto tako ni cena rasvetnog tela, aparata, objektiva, odnosno brand, šta god, isto ne mora da znači da ćeš dobiti kvalitetnu i dobru fotografiju. Koje blicove preferiraš? U kom si brandu? Profoto. Profoto? Profoto, da. Godox si koristio? Jesam jednom, ali posle Profota ne može. Ne može ništa da se poredi. Da. I duša me boli kada vidim koje su im cene. Sve hoće nešto da dokupim, ali stvarno, zato što ti kažeš... Drugi brendovi su ne duplo jeftini, nego i 10 puta jeftini. Dosta jeftini. 10 puta. A dobro, znaš šta, Profoto jedan kad kupiš? Pa čini ti se nije, kvari se i on. Pa dobro, ali... Evo, meni tokom korone, pošto se to bukvalno preko noći su nas zatvorili, meni su ostale dve lampe uključene u struju i kada sam posle koliko 2 meseca ušao u studio... kada sam krenuo da radim sa njima, obe lampe su crkle, da. Znači, crkli mi te neka... 2 meseca uključene. Tako je, da, ostale. Tako da isključujem mahnito, ono, proveravam da li je ostalo nešto uključeno. Matična ploča mi je otišla, nije sada neki kvar, ali sve jedno. Tako da, to je moj peh. Nije Profoto kriv, nego... Dobro, da, tu si bio ti kriv. Da, nije. Ali, jednom kada pređeš na...
na Profoto. Nema nazad. Pa mislim, ima uvek, ali stvarno razlika je. Ja kada sam prvi put radio sa Profotom, to sam imao neko snimanje u Njujorku, ja sam se tada istripovao da je kvalitet svetla na fotografiji drugačiji. I taj osjećaj me nikada nije napustio. I ja stvarno mislim da je raspodela svetla, intenzitet i toplota boja, da je drugačija kada se radi sa Profotom nego sa drugim. Ja sam godinama koristio Bowens ranije. Mm-hmm. I dalje imam neke Bowensove lampe koje služe. To grota recimo, što se nisu nastavili, nisu modernizovali. Da. Pa nisu mogli, eto recimo konkretno, svaki neskrasa da ih je... Bowens se mislim i ugasio. Bowens više ne postoji, tako postoji. Da, ne postoji. To je greota. Greota. Ali recimo... ja i dalje imam njihove glave, to mi služi kao pozadinska rasveta, ali prvo zato što nisu, brzina Profota je ono što je mene fasciniralo od početka i kupilo, da. I onda posle kada sam otvorio fotografiju, kad sam video razliku u svetlu, možda sam se ja istripovao, mada ja i dalje tvrdim da postoji ova razlika, da postoji ta razlika u raspodeli svetla. Ja to kad sam video, ja kad sam se vratio u Beograd, ja sam odmah kupio Profoto, da, i od tad koristim Profoto. Da. To je, to svi koji su probali i koji sad koriste Profoto, da, to su rekli. I brzina i konstantnost u bojama, da, šupali pet Profotoa, svaki je ono, u nulu. Da. Sve to isto. Da. Ako vidimo sad, modna industrija stalno se menja. Uh-huh. Stalno se razvija, stalno imamo nove trendove. Kako ti uspevaš, to je tokom svih ovih 20 godina, da ostaneš originalan, da dosljedan nekom svom, svom stilu i senzibilitetu, ali da opet pratiš sve trendove koji dolaze. A brzo dolaze i sve se brže menjaju, čini mi se. Šta te ti kažem? Ja ne pratim slepo trendove i ne mogu da dočekam, recimo, da prođe ovaj trend amaterskog pristupa VHS momenata, i znači prosto to groziš, vidim, da. To mi je isto oversized moda, eto, to ne mogu da očekam da prođe. Ali dobro, može da bude zanimljivo da se malo eksperimentiš i to. Ne pratim trendove i negde mislim da svaki fotograf, što evo imamo i primjer svih svetskih poznatih fotografa, tvoj lični pečat je najbitniji. Bez tvog ličnog pečata ti nisi to, ti si samo još jedan u nizu ljudi koji pritiska dugme na aparatu. Ništa više toga. I ne mislim da treba da se slepo prate trendovi da bi ti bio aktuelan. Moraš naravno neke tehničke parametre da apliciraš itd. to svakako. Ali ukoliko se ti menjaš sa svakim modnim trendom ili svakim trendom u fotografiji, pa šta si ti onda? Koja je tvoja onda? Onda apsolutno nisi potreban ti, nego je potreban trend i neko ko će da pritiska fotoaparat. Da, ti samo repliciraš trend. Tako, tako da mislim da je lični pečat tu najpresudniji. Trudim se da budem originalan. Ne volim da kopiram. Mogu da se inspirišem, to svi radimo i to prosto tako funkcioniše, ali ne volim da kopiram, pogotovo danas, ako ne se nešto čak i iskopira, to je za uroku od 2 minuta po svim društvenim mrežama original, no, kopija, mislim, to potpuno nema smisla, nema pojenta. Koliko se moda menjala za ovih 20 godina, koliko si u njoj? Pa znaš kako, menjalo se drastično. Ako pričamo u smislu fotografije. Jasno. Menjalo se, znaš kako, rad u magazinima raznim je uvek donosio i te neke trendovska fotografisanja. I onda smo mi imali, sećam se, rubriku Style for Less u Elu, gde su se koristili svi ovi brendovi koji su kao jeftini brendovi, ali njih te kombinacije da izgledaju modno i da izgledaju kao da su high-end brendovi. Tako da ti kroz taj trend, ti svakog meseca imaš drugi trend, faktički. I menjalo se razno, svašta je tu prošlo, svašta se tu izdešavalo, ali ono što je jako, ono što je jasno, je da je danas i što se tiče tog trenda opet sve dozvoljeno.
Vi danas imate bukvalno sve, svaki trend, svaku kombinaciju vi danas možete da nađete. Da li ste, ne znam, cvetni, da li ste granč, sve uvek možeš da nađeš. Da li voliš tu slobodu? Ili bi volio da je malo određenije u nekim? Ne, ja samo ne volim uniformisanost kojoj vidim da sve danas teži. Svi su manje više isti. To je ono što mi smeta. I to je negde, pogotovo ljudi koji prate Instagram influencere i koji se bave time, opet ne daju svoj lični pečat, ne shvatajući da ti najuspešniji influenceri upravo su uspešni zbog svog ličnog pečata. Ne zato što su oni nekoga kopirali. A većina, ne samo domaćih ovih influencera, nego i stranih, kopiraju jedni druge. I onda su opet oni svi isti, svi uniformisani. E, to je ono što mi smeta, a čini mi se da taj trend neće skoro nestati. Mislim da će samo da ide više ka tom. Da. Jer ljudi, evo imamo primjer, mislim, žao mi je, mislim da mi kao generalno Srbi, kao nacija, smo jako uniformisani i kod nas ljudi, ukoliko primete i nečiju individualnost, da ona nailazi na jako velik nož, otpor, prezir, i da je to problem našeg društva. Iskačeš i to je odmah standarda nekog. Da, i to je onda da. A recimo, evo, ko putuje vidno ulicama svih svetskih gradova, svašta možete da vidite. I meni, koji u kome u suštini to prija i koji voli da vidi, prvi mah, ja se isto... Bude malo previše. Ne bude previše, nego krenem da osuđujem. Znači i sebe uhvatiš. Naravno, uhvatim sebe i onda bože, aj saberi se. Ali to srećom vrlo brzo prođe, ali da, dešava se i to. Znaš, tako da, jako smo zeznuto društvo što se tog tiče. Fali nam individualnosti. Da, jako mnogo. Apsolutno, se slažem. Pored mode, ti za sve ove godine radiš i, kažem, celebrity fotografiju. Kako je uopšte došlo do toga i koja ti je bila prva poznata ličnost koju si fotografisao? Može da se setiš? Uf. Ne mogu. Nema šanse. Ne mogu se setim koja je bila prva. Kako si uopšte ušao u tu fotografiju? Pa, opet kroz rad sa magazinima. Jer prosto magazini... Poveznica svega. Da, tako je. Rad sa magazinima i prosto tako se krene i rad. Ne fotografiš se samo modeli, fotografiš se i poznate ličnosti za razne magazine. Da li su to nedeljnici, mesečnici, i jedna stvar vodi ka drugoj. Nekada su se... postoje u stvari dva pristupa. Da li celebrity osoba angažuje mene kao fotografa, pa onda ona distribuira te fotografije. To recimo ranije se radilo omot CD-a i tačno se znalo. Mi radimo omot CD-a, radimo jedan imidž kroz taj set fotografija i te fotografije se posle plasiraju kao kampanja, odnosno kao što prati taj album, da li su to intervjui po novinama ili već nešto drugo. I to je bilo dobro što se njih tiče. Danas već magazini insistiraju da u svojoj produkciji sami rade fotografije za magazin, jer to prosto doprinosi kvalitetu magazina, doprinosi boljem imidžu, autentičnosti, tako je, a ne da dobiju fotografije koje su rađene za taj projekat i koje će da dobije još 10 drugih magazina. Dobro, da to onda i pospešuje fotografsku industriju. Tako je. Ako svaki magazin mora da angažuje svog fotografa ili nekog da odradi. Pa, to se opet menja, sad vraćamo se na staro tokom korone, jer sad u suštini svi žele da prođe što jeftinije, pa onda i objavljuju bukvalno sve i svašta. Bukvalno različe fotografije sa Instagrama. U print. Znam. Kvalitet ne postoji. Da. Koliko je sad to tužno, znači... Spucaš u opremu i u sve i svoje vreme i edit i onda oni sa Instagrama tap i isprintaju, ono je prežvakano, ne liči ni na što. Ali ne čak ni te profesionalno sređene i uslikane fotografije, nego se sad objavljuju bilo koja fotografija sa Instagrama. Screenshot sa storija. Pa story, bilo koji kao vest. Pa onda se vraćamo na ono, u stvari, koliko je print i dalje relevantan i dalje.
Ali čitaju ljudi dalje? Ne znam. Jel imaš uvid u to da li su smanjili tiraži? Smanjili su se drastično, da. Drastično. Ali sad ja ne znam da se ja krećem u krugu ljudi koji vidi to i onda mi kaže, vidjeli smo ovo, vidjeli smo ono. To je sigurno u svom si nekom ono bablu. Tako pa je, da. Ali za ostatak stvarno ne znam. Žao mi je, ja negdje osjećam da print izumire. To je nepotno kad sam uzao neki časopis. Ja kupujem i dalje časopise, volim da prelistam, ali eto, ja uhvatim sebe, to mi se skoro desilo. Da ćeš online izdanje, da. Ne, nego otvorim časopis i krećem da uvećam sliku. Stvarno. Da. Znači, toliko si na... I onda bukvalno, rekao, ovo je baš... Jevi već. Tako da, da, dešavalo mi se, skoro mi se desilo, baš to da sam uzao magazin koji... Miloše. Ali volim da kupim print, mislim da sve izgleda bolje u printu, volim da prelistam. Da. Ima tu čar što ga čuvaš. I evo, recimo, posle dužeg vremena, prošli mjesec sam uzeo britanski Vogue i francuski. I toliko sam oduševljen i fasciniran kvalitetom časopisa. Sadržajem. Načinom na koji svaka strana, baš sam, kad sam to primetio, onda sam se vratio i krenuo da listam i da vidim da sam ja to možda istripovao. Ne, svaka strana product placementa je izdizajnirana, uklopljena, posebno birana, to se tačno vidi kvalitet. Nema štanca, nema otaljavanja. Toliko sam bio oduševljen i onda sam negde pomislio, pa možda će kvalitet određenih magazina ipak opstati. Ja se iskreno nadam da magazini kao što su Elle, Vogue itd. da nikada neće izumreti, da će uvek naći svoj način da budu prisutni u printu. Da. Ne znam, ja žao mi je što izumiru. Uh-huh. Ja zadnje što sam kupio pre dosta godina i što sam kupio redovno bio Refoto. Aha. Wow. I baš davno. Da, baš davno. Baš davno. Ali meni je čar što ja i dalje čuvam kolekciju Refoto. Isto sa knjigama. Volim kupim fizički knjigu da je čuvam. Da. Nemam on na Kindlu i to, ne, nema šanse. Da. Gubi mi tu čar nekako. Ja sam sad evo sa puta doneo pet različitih magazina i jednu knjigu fotografije. Stanu svi ti magazine. Mislim, pretpostavljam da ih ne bacaš, možda nešto. Ne bacam, da, čuvam. Gde to stane? Ne, evo, stan je kao magazin. Da. Ali knjiga fotografije prosto obožavam i to. Skoro mi se desilo da sam preko Tašena poručivao knjige. I slučajno u jednom poslije, prema što sam platio, rekao, ček, da im, ja sam hladno hteo da poručim knjigu koju već imam. Da. Imaš neku da preporučiš? Knjigu fotografije? Idite na Tašen i izaberite foto deo i svaku knjigu koju... Tašen je strani neki sajt. Tašen je izdavač. Izdavač, dobro. Da, izdavač, nemačka izdavačka kuća. Tašen, Tschen, ja mislim da im je, ili kom već sad, pošto su već internacionalni. Dobro. I tu bukvalno možete da nađete fotosekcija, da. Da, baš fotografije svih modnih fotografa. Kako ide shipping? Nešto jako malo se plaća. Oni imaju jako, jako često akcije, odnosno sniženja. Tako da ako se pretplatite njihov newsletter, oni vam jave. Ja milion knjiga sam baš na taj način kupio, jer vi za 40 evra možete da kupite ono veliko izdanje knjiga. A, jel imaju ova engleska izdanja? Uglavnom su trojezična. Dobro. Tako da... U istoj knjizi? Da, ali to su knjige fotografije, tako da ti suštini samo predgovor ima tekst. Ima, ja sam dobio od Helmuta Newtona knjigu gde ima tekst. Evo, sad sam uzeo... Sve na nemačkom. Ja sam samo gledao fotografiju, mislim, meni dovoljno, ali volio bi da pročitam. Ja sam sad uzeo Helmuta Newtona posljednju knjigu kao njegov rad. I na tri jezika je predgovor ispisan, a unutra nema samo su sporadične tekstove. Da, koje je njegova kao biografija, verovatno. Da, znači može da se nađe Helmut Newton i to baš dosta fotografija. Bruce Weber, Weber može isto da se nađe. Mario Testino, on je negdje pionir tih knjiga, ono coffee table book,
takozvanih i njegovih ima milijardu knjiga i prosto ne zna se koja je bolja od koje. Oni su izdali knjigu Naomi Campbell. Annie Leibovitz. Njima njena... Či sve ima na... Da, da, ne, oni baš su izdali. Rizzoli je druga izdavačka kuća koja isto ima gomilu foto baš monografija. A kod nas je li ima? Nađi se tu i tamo, može. Desi se. Da, desi. Vratite pažnju, ima i jako često budu na sniženju, jer niko ne kupuje to. Stvarno? Našlost, da. Znači, eto, da. Kolege, da, napadajte pravac. Knjižare, tražite. Recimo, meni je to recimo jako bitno bilo uvek. Richard Avedon, njegovih knjiga ima jako mnogo i to su pionir fotografije. Modne fotografije. I to niko ne kupuje ovde. I onda pa nažalost, da, ali ne, ima na Tašenu. To, a, to je da, na Tašenu. Da, da. Baš sam ja skoro poručio njegovu poslednju, on joj nažalost preminuo i nakon smrti su njegovu monografiju napravili. I onda tu ima raznoraznih kolaboracija, tipa Richard Avedon je godinama fotografisao Versace kampanje. Samo on. I onda ima, postoji knjiga Avedon Versace. I samo to. I samo, znači, fotografije iz njihove saradnje, koje su fantastične. Ispiriš li takve knjige, kako znaš, kad prelistaš? Kako ne. Ti daje nešto kad čemu težiš ili... Pa, da. Zamišljaš ono, svoju monografiju nekada. Imao se sigurno misli. Imao sam i čak sam štampu jednom neki manji tiraž knjiga i to je stvarno genijalan osjećaj kad vidiš knjigu i kada prelistaš, to je tako jedno bogatstvo. I stvarno mislim da je jako bitno imati print sa sobom i gledati ga, listati i na taj način se inspirisati i prosto tvoj rad će posle malo drugačije da izgleda. Kada upijaš radove drugih fotografa, odnosno kada gledaš kako je neko radio, kako je jedan Helmut Newton radio, da, verovatno su tehnički njegove fotografije, da kažemo, zastarele, ali to, tako je, to potpuno nebitno i potpuno. Šta mu je sve u kadru? Recimo Sante Doracio, koga je evo pominjao će treći put dok ovog razgovora, nažalost, njega je tehnika, tehnički deo naše industrije malo pregazio. E to je ono što ja kao neko ko prati njegov rad i kom je on bio fantastičan još davnih dana, ja to mogu da primetim. I recimo, meni to uvijek bude žao. Pa dobro. Ali eto, da. Treba se izboriti. Treba se izboriti, mnogo je zeznuto kada se prelazili iz analognog u digitalno. Da, to je dosta ljudi. To je, da. I šta sada dolazi sve sa ovim digitalnim tehničkim razvojem fotoindustrije je isto... Pitanje. Ne, nije pitanje, nego je isto i za ljude koji se stvarno time bave. Ti si pomenuo sad bar tri softvera za koje sam ja, ne da nisam čuo, nego... A baš se bavim time i mislim živim. Mislim da su tu najbolje prošli ljudi tvoje generacije koji su krenuli da uče na početku te tranzicije. Da, da. Koji su zakačili analogiju, da. I onda prešli na digitalu. Kažem, već ste preživjeli jednu tranziciju. Jeste. To ste se naučili na digitali. Analogno detinjstvo, digitalno odrastanje. Da, da, da. To je to, da. Jeste. Znate da se prilagodite. Pa da. Ali ja se nikada ne bi vratio na analogno, ni fore radi, jer mi apsolutno ne vidim ni nimi, tako da eto, ja se nikad ne bi, dobro, mislim, sve može se dobije kroz digitalno, bukvalno svaki, ne postoji ni jedan razlog zašto bi ja sada radio nešto analogno. Kada... Zakleti ljubitelji analogije, kako ne može to zrno da se dobije... Potpisam da može. Misliš? 100%. Uf, sad ćeš da pokreneš. Ma 100%. Ne može da se dobije da ja sada uzmem kao primjer, ali profesionalni retušeri mogu sve da vam naprave. Dobro, da. Apsolutno, ljudi koji se bave time, sve može da se... To svakako. Da. Vratio bih sad na celebrityje i ti kažem, nema koga nisi fotkao, što kaže Ceca Seka, Lepa Brena, ono, na svim stranama spektra si bio, bilo je tu još mnogo poznatih ličnosti, Nataša Bekvalac, Nataša Ninković, Biković, još mnogi drugi. Šta je tu ključno da ti svi ti ljudi tokom svih ovih godina i ukažu poverenje
i nastavi da ti ukazuju toliko poverenje? Pa, iskreno ti kažem, ni ja ne znam odgovor na to pitanje. Mogu sad samo da nešto filozofiram i da... Ja mislim da je negde moj pristup, moj odnos sa njima i poverenje koje oni stiču tokom samog fotografisanja, a i tokom svih ovih godina. To je jako, jako bitna stvar i naravno kako oni izgledaju na tim fotografijama na kraju, koji je to komercijalno artistički kvalitet i negde mislim da treba se pomiri uvek i da mislim da je to poverenje i prosto to kako izgleda na kraju, da je to nekako ključno i jako bitno. Kako si uspeo da dopreš do svih njih? Oni su često su pred kamerama, često su i na autopilotu i sad dođe ti neka poznata ličnost u studio koja uđe, da kažem, nastrojena tako da je na autopilotu. Kako uspeš da dopreš, da im isključiš da je autopilot, da dopreš do njih, da stvarno napraviš neki iskren portret? Pa vidiš, ja se ne slažem da su oni na autopilotu, dobro. To možda tako deluje, ali ja mislim da su oni itekako i svesni, prisutni i da oni tačno znaju gde idu, kod koga dolaze, zašto dolaze i koji je krajnji rezultat koji oni žele da postignu time. Tako da ne mislim da ni iko od njih dođe i da to bude to, eto, što ti kažeš, autopilot, nego da su oni itekako svesni. I to je negde jako bitno. Takođe, ono što svi manje više zaborave, su i oni u suštini isto ljudi, sa svim svojim nesigurnostima, manama, vrlinama, i da je to prosto nešto što ti kao umetnik takođe posjeduješ, odnosno i ti imaš svoje nesigurnosti i samo je bitno da se ta nesigurnost ne oseti ni sa njihove strane, ali ni sa tvoje. Eto, to je negde možda... No, samo neki ljudski pristup na kraju ljudski dana. Ljudski pristup, da, i ovaj, kažem ti, onog trenutka kada oni odaberu mene kao fotografa, jako velik broj njih se potpuno prepušta, jer postoji neki razlog već zašto su oni mene izabrali. To je neki lični razlog. Sviđa im se kako ja radim, žele da probaju da stanu ispred mog objektiva, žele da vide, da vide kako ih ja vidim. Jer se ja stvarno trudim da uvek izvučem najbolju verziju ljudi koju možda ni oni nisu svesni da posjeduju i da mogu da iznesu. To je nekako, to je moj autopilot, to je nekako moje iskonsko, to je ono nekako što ja uvek nosim sa sobom nesvesno. To prosto nije svesna radnja kod mene, da ja prosto uvek želim da najbolju verziju iz ljudi izvuče. Najbolju, ja, najlepšu. Da si imao situaciju, ti je neko došao zatvoren, da je zgrčen, da? Kako ne, kako ne. Šta u tom trenutku raditi? Kad ti neko već dođe sa 300 svojih problema u glavi, ono... Da im da popio nešto. Uvek imam studio. Krede nas jedan. U studiju uvek opremljen, ali to sad se ne znam. To je stvarno svaki foto studio. To stvarno, da. To uvek pomogne, jer stvarno ljudi dolaze sa mislima, problemima ili sa čime god već što nose sa sobom, što niko od nas ne zna. Niti treba da zna, ali... Znaš, ako je neko odsutan ili ako je neko prosto umoran, šta god već, a nekako mora da se odradi posao na kraju. Tako da se nekako trudimo da oboje prevaziđemo to. Ali dešavalo se, ali jako brzo se to probije led i to... Ja kad krenem da fotografišem, malo ishajpujem, pogotovo ako osetim neku energiju koja je ludačka, koja je dobra... Ja sam, znači, iskreno me ponese to i moja energija, onda to kao onda oni osete, onda to katapultira i onda to prosto je rezultat na kraju dobar. Ali imaš nekog sa kim ti uvek lako da radiš? I sa kim voliš da kažem ponovno sarađuješ? Koja je to neka ličnost? Ja volim sa gomilom ljudi da radim ponovo, zato što mi je uvek zanimljivo da ih predstavim u nekom novom svetlu i drugačijem. I da recimo iz godine u godinu ili iz... ono, više puta godišnje da ih predstavimo onako drugačije. To mu uvijek bude izazov. S kim ti je najlakše radiš? Pa ne postoji. S kim najviše voliš? Pa šta, ne postoji. Opet se vraćamo na onu priču da
da različitost i nikad ne mora da znači da će se sa svakom osobom, da će sa istom osobom svako snimanje proći lako, dobro. To apsolutno nema pravila. Znaš, ni ti se ne probudiš svaki dan nasmejan i srećan i mnogo kako ti se zadesi. Tako, znaš, i saradnje sa ljudima, znaš, da li je taj dan osjećaj, ne znam, nadutosti, pa misle da su debeli ili, znaš, to svako od nas ima. Tako da je uvek lutrija kako će neko snimanje da izgleda. Ali stvarno volim sa većinom ljudi bih mogao da radim iznova i iznova. S kim si najviše radio? Znaš neku ličnost da baš ono se vidno odskače broj fotkanja? Mislim da je Ceca da ona Ceca? Vodi, da. Jelena Tomašević, sad ću nekog zaboraviti, pa ću se radite. Nataša Ubekvalac, s njom sam radio. S njom si dao, još od baš od početka, ali da? Baš od početka. Da, s njom. Možda je ona u stvari, možda najduža saradnja. Nataša Ubekvalac? Da. To je tipa 5, 6, 7, 2006, tako nešto na početku. Ranije. I još ranije? Ja, još ranije, od 2004. Znači da, s njom. Od 2004. Znači kad sam bio asistent, još tad je počela. Tad je ona negdje počela karijera, malo još pre toga. Malo pre toga. Te mislim da je ovo bio drugi album kad smo mi radili već Omot. Ti i Omote fotkao i sve. Da, Omote i spotove smo radili. Snimao si spotove ili? Da. Stvarno? Da. Evo posljednji spot koji je sad pre par mjeseci izašao je sa Sašom Matićem duet. To sam ja radio. Dobro, ti si podostao u videoprodukciji. Da. Da, baš mi iznenađeće da nisi jedini koji se iznenadi kada to čuje. Ja sve mislim da je to kao uopšte poznata stvar i da, znaš, kao ljudi znaju, ne samo kao fotografa, nego kao neko ko radite i spotove. Međutim, vidiš da nije, morat ću malo poradim na tome. Možda više kačeš na Instagram. Da. Video. Inače, za Natašu me vezuje jedna anegdota sa početka moje karijere koja je... To je situacija gde je ona recimo mene ne kupila za ceo život, nego ona je meni tad pokazala da prvo kakva je ona, drugo da poznate ličnosti nisu bezobrazne, lude, bahate itd. pošto svi imaju taj negde manje više osjećaj. Fotografisao sam je za čini mi se, ne znam, za Kuća Stil magazin. Smo radili njen dom u Novom Sadu. I ja sam spakovao, ja mislim, ceo studio. Znači, to je bilo 6 lampi. Ma ne, svaki mogući dodatak. Ja sam sve živo spakovao. Mi spakovali su, otišli za Novi Sad. Došli tamo, ja sve raspakovao, namestio sve svetlo, sve kako šta radimo. I... treba da krene fotografisanje i ja sad ne mogu da nađem torbu sa fotoaparatom. Ajde. Ništa, vraća se u auto, gleda, nije ostalo, gleda, nemoguće. Znači, nema torbe sa fotoaparatom. Ja nazovem ovaj studio, rekao je, moj tuđi studio proveri. Da, ostala je torba sa fotoaparatom u Beogradu. Ja tad početnik, znači, tek krenuo, mislim da mi to bilo negde među prvim snimanjima. Ja... prema, znači, prbledeo. I Nataša je tada zvala fotoreportera sveta, koga je znala, i on je došao i donio mi svoj fotoaparat. Da. Ja sam sa njegovim fotoaparatom odslikao to da niko ne zna da se to desilo. Znači, ni magazin, ni studio, niko nije znao da se to desilo. To se, evo, sad mogu da ispričam posle toliko godina. Ali eto, ona je verovatno, mislim, nevjerovatno videla je moju izbezumljenost, da shvatila je koliko je to i koliko ona ispala tada ogroman car, a nije moralo, mogla je samo kaže, pa žao mi je, slikanje propada. Da, mogla je na kec. To nije uradila, eto, mi smo odradili to snimanje, niko ništa nikad nije provalio, niti je znao, ali eto, to je nešto što tako neke male sitnice čine, u stvari, pokažu ti kakvi su u stvari ljudi. I eto, tad je ona u mojoj milosti uvijek i zauvijek. Da, već 15-20 godina i sarađujete, imate predivnu saradnju. Da. Ste nekad pomenuli to, pa ste se smejali posle onih godina? Jo, mislim da jesmo. Ali mislim da se ona ni ne sjeća toga. Zna sad kroz moju priču, ali ona se ne sjeća. Ti nećeš zaboraviti nikad. Ja to nikad neću zaboraviti, nikad. Da.
Sad, pored svog, da kažem, i komercijalnog rada, ti si podosta aktivan sa svojim samostalnim izložbama. Do sad si ih, se ne vrem, isprime, imao si ih pet, jel da? Jeste. Pet samostalnih izložbi. Posljednja je bila prošle godine, septembar neki 2022. godine. Tako je. U Silosima izložba Tragovi. Tako je. Šta je bio glavni povod za tu izložbu i odakle sama ideja? Sam povod ideje se rodila usled poziva Pride-a, odnosno organizacije koja organizuje Pride. Bilo je u okviru Europride-a i oni su prosto želeli da se nekako drugačije i prikaže i da se nekako drugačija poruka pošalje kroz izložbu ovog slučaja fotografija, nego što su to radili ranijih godina. Sad, moguće da je to u stvari bila više moja želja nego njihova, ali mislim da je to bio pun pogodak baš što se to tako i desilo. To je bio povod izložbe, jer su oni u nekom našem razgovoru potpuno nevezanom od same manifestacije i dogovora, kada sam ja izneo neku kritiku dosadašnjih izložbi i opšte propratnog programa u okviru Pride-a, onda su oni rekli da fotografi, odnosno umetnici, neće da izlažu u okviru Pride-a, pogotovo ne u Europride, ili Pride-a generalno, nije uopšte ni bitno koji je. I sam ja bio vrlo vidno iznenađen i bio fazon, ali to siguran sam da nije istina. Rekao, evo vi mene nikada niko nije pitao da li hoću. I onda su oni bili, pa dobro, hoćeš? Ja kažem, hoću. I oni kao, dobro, okej, ajde, sad ćemo se dogovoriti onda da radiš. I ja kao, dobro. I to je tako, bukvalno je tako nastao dogovor oko izložbe. I ja verujem, u stvari, posle, kroz čitav proces pravljenja te izložbe, koja je bila ne samo značajna za LGBT populaciju, nego značajna i na nekom ličnom nivou i razvoju, šta su sve ljudi doživljavali, odnosno ja konkretno šta sam doživljavao i šta sam prošao samo u okviru te izložbe oko toga, pa i mogu da poverujem da ljudi neće da rade i neće da se vezuju i neće uopšte da budu deo toga. To stvarno mogu da razumem. Jer uopšte nije ni lako, ni jednostavno i tako da sad iz ove perspektive sam fazon, pa da, možda stvarno ljudi nisu ni hteli da rade. Na šta si nailazio? Pa znaš kako, ovde je stvorena jedna potpuna atmosfera linča bila prošle godine, što s ove godine ništa nije desilo, znači može da ne bude tako. Znači, atmosfera linča, bukvalno ja na dan izložbe maltene napad panike dobijam, jer shvatam da će to biti najposećeniji događaj. I ukoliko će neki problem da nastane, ukoliko će neko negdje da upadne da napravi neki problem, to ću raditi tu. Onda mere bezbednosti koje su bile nenormalno velike. Ja mislim da je bilo 16 jedinica policijskih oko Silosa. Plus, a ti si tu, da kažem, ono, centralna tačka. Plus u civilu što su bili tu. Znači, stvarno, potpuno nepotrebno. Potpuno kao fotoizložba. Fotoizložba, da. Pride. Možda kaže da si imao fotoizložbu s najviše policajaca. Da. Uopšte Pride, ako ti smeta, nemoj da ideš. Kraj priče. Ne. Mislim, to je toliko sad velika tema da prosto. Onda upliv raznih drugih organizacija koje su uslovljavale ljude da ne dolaze, da ne podrže. Mislim, baš je bilo, i onda sam odabir ličnosti za fotografisanje. Ja sam konkretno birao ljude znajući da neće odbiti. Jer bi ja verovatno lično shvatio odbijanje za fotografisanje, siguran sam. I ne bi to tek tako lako prihvatio. Onda sam stvarno ciljeno birao ljude za koje sam znao da će pristati da se fotografišu. I prvi negde susret, prve reakcije su bile upravo policije u civilu. U smislu prve reakcije? Zato što su oni su morali prvo silose da obezbede pre otvaranja, pre svega. Znači su oni prvi videli izložbu, to ću da kažem. Oni su, znači, kada oni urade pretres faktički, on zatvara se i tu više niko ne može doći. Dok ne krene. Dok ne krene, odnosno dok ponovo oni kada se to otvori i tako sve u krug ide. I tako, oni su prvi videli izložbu, to ću da kažem. I ja stvarno mogu da zamislim šta su oni očekivali da će to videti. To su ušli
kao i većina ljudi koja je posle došla, koji su došli da vide izložbu ne očekujući pa apsolutno ništa ili očekujući nešto što će biti bez veze. Još jedna u nizu nekih fotografija tu tek tako odrađenih i okačenih. Ljudi kada uđu su imali jedan izraz lica, kada obiđu izložbu i kada izlaze su imali potpuno drugi, ozaren, vedar, nasmejan. I to nije kod jedne osobe bilo, nego kod 98% ljudi koji su bili na izložbi. A oni su mi bili prvi ti koji su vidjeli izložbu. Simo tremu kad su ulazili? Ne, nisam, zato što sam bio fuzonu samo da završim ovo, zato što mi je neprijatno što uopšte policija mora da obezbeđe i da oni moraju da obiđu, da, znači, uopšte to nije naivno. I tu shvataš stvari koliki je rizik za sve to. I onda druga stvar, shvataš da su ti ljudi koji su se fotografisali još hrabri, jer su oni stavljali svoje ime, svoje telo, svoj kredibilitet, svoje karijere, negde su stavljali na stub ljudi koji mogu da ih osude, i neki jesu. I oni su to hrabrije odradili nego svi ti junaci koji su dolazili koji su hteli u stvari da prave probleme. I to je ono kada shvatiš da ono, žene koje su s takvom lakoćom i s takvim stavom pristale da se fotografišu i fotografisale se i iznele to na najbolji mogući način, ti u stvari shvatiš koliko su stvari one nosioci, odnosno koliko su one jake, hrabre. I to je, kažem ti, na toliko različitih nivoa ta izložba je bila meni značajna. Onda prvi put su tako veliki formati rađeni. Koliki su bili? 2,60 sa 2. Već od toga nije mogla. Ja sam hteo veće. Ja sam hteo veće, misleći kao da treba veće. Pa ne postoji veće. Da. Ogromno. Ja sam odlično zato što prostor, silos je najfenomenalniji mogući prostor koji postoji kod nas. I za to je savršen i za ogromne. Zato što bi u suprotnom prostor pojeo postavku, a ovde nije. I nekako se toliko, ta simbioza tog industrijskog se toliko poklopila sa estetikom i sa atmosferom fotografija da je to prosto bilo fantastično gledati. I kada su, fotografije su morale kamionom da budu transportovane, nije mogu nijedan kombi da stanu. Kada su one stigle, prva fotografija kada je izneta, mene hladan znoj oblio. Ja tek tad shvatam veličinu tih fotografija. Nisam imao predstavu, znam ja šta je 2 metra, ali tek tad vidim i onda kreće panika. Da li sam ja dobro sredio fotografije? Sve će se vidjeti. Sve će da se vidjeti. Svaka zanoktica će se vidjeti, svaka dlaka, sva, ja rekao, ako nisam... Na monitoru nemaš predstavu. Tako je. Ja kao sredim, ali tek kad razvučeš, kada ti svaki detalj vidiš u ogromnom formatu, ti u stvari shvatiš koliko je to... Jel si vidio negde neko? Veliko, ne, srećem, išao sam i gledao, mislim, ne, dobro je. Tako da, zato što sam ja i te fotografije sa ogromnom ljubavlju sređivao, i to je prosto bilo, to se videlo. To se videlo. A ko je tu sve bio? Imali smo Sarajevo, Nataša Bekvalac, Nataša Ninković, Branka Katić, Slaven Došlo. Ko je tu još sve bio? Bilo mnogo ljudi. Sajsi, koja je bila i kuma tog Prajda. Bili su modeli, bili su neki ljudi koji su potpuno van javnosti. Bio je Miloš Timotijević. Da, bio je Miloš Timotijević. Bože, evo, to je to. Onda Nataša Ninković si pomenuo. Sad pokušam da se... Prolazim kroz izložbu, da. Mihano Momosa, kao kreator, došlo si pomenuo. To je to. Kako je bilo sad raditi cijelu tu izložbu, odnosno praviti sve te fotografije i kako... Koliko je ljudima tu bilo komfortno? Ipak su sve te poznate ličnosti, ajde prvo što su stavile svoje lice na jednu tu manifestaciju koja je naišla na toliku osudu. Drugo, svi su obnaženi u farbi, prilično onako, čak nekima možda i šokantno. Kako je bilo praviti te fotografije i kako su se ti ljudi osjećali da budu na 2,60 sa 2 printu? Pogotovo recimo Sara Jo, koja je frontalno potpuno gola samo u farbi. Da. Ne verujem da je pretjerano prijatno. Apsolutno je bilo prijatno. Ne, u smislu njoj, treba biti hrabar za to. Da, to je ono što ti ja kažem. Ogromna hrabrost. Ali to je verovatno nešto što
ljudi nose sa sobom. Nije sigurno ona razmišljala i rekla ja ću sad da budem hrabra, moram da budem hrabra. Da, to je znači, prirodno. Prirodno. I to je moment kada sam ja video te fotografije u tom formatu koje stoje ovako ispred mene i shvatiš u stvari ovo što sam ti malo pre rekao, koja je stvari njihova snaga. Sam proces fotografisanja je bio ne fenomenalan, nego ja u tom trenutku nisam ni bio svestan šta u stvari proizvodim. I ja sad kad pogledam te fotografije, evo je, stojem i u studiju par, kao okačene su na te velike su okačene po zidovima, ja se ovako uhvatim sebe da ovako gledam i da kao neverovatno šta smo radili. A u tom trenutku mi to prosto jedan prirodan proces bio. Čitava ideja je bila zašto tragovi i zašto ta farba. Čitava ideja je bila da LGBT ljudi ostavljaju jako velik trag u društvu, a nevidljivi su. I otuda farba i otuda... znači svako od modela je na onom platnu, odnosno papiru pozadinskom, fotografisao, obože slikao šta god je hteo. Tako da svi oni radovi pozadi što se vidi farbe, su oni sami radili, da. Da. To nisam. Da. I to je bila fora da oni naslikaju bukvalno šta god hoće, napišu šta hoće, šta god je njihov lični pečat. I kako ti kažem, nije svako ne zna svako da slika, znači, ali na kraju se to postalo zabava, zato što su oni prvo crtali to, pa tek onda smo fotografisali na tome što su oni naslikali, da. Nataša Ninković, ona je bila onim... Nataša Ninković jedina nije, zato što, nije. Da, Nataša inače je fotografisana na dan slanja fotografije u štampu. Varno. Da. Ja sam nju fotografisao za magazin Hello, sećam se, rađena je naslovna strana i ja s Natošom jako volim da radim, inspirativna mi je, zahtevna je. Evo recimo, ona je jedina, ona je meni recimo vratila fotografije. Dobro. Da, radili smo story, magazin i ja ne znam iz kog razloga sam ja nekako sam zaključio da ona želi da bude prepeglana. Ja sredim fotografije, napravim je na tinejdžerku bukvalno. I ona kaže, vidi, stvarno ovo sve super izgleda, kao ovo nisam ja, kao ajde molim te, kao vrati, još kao ne može ovako da ide. Ja to onako stanem i kao okej. I ja stvarno vratim tipa 70%. Znači 70% vratim. Da bude, vratim na sirovo malte. To je i dalje izgledalo fantastično. To su one fotografije na krovu, ako znaš čemu pričam. Da je to na kraju izazvalo takve reakcije. To je dalje izgledalo super, ali su videla se svaka bora, struktura, sve se videla. Da, i ona to nosi. I ona to nosi fantastično. I to je naša saradnja koja je bila toliko plodonosna, fantastična. Smo mi razvili jedan fenomenalan odnos. Stvarno, i to mi je potpuno prirodno bilo da ja nju pitam, izvini, jel bi se ti fotografisala za ovu izložbu koju ja sada pripremam i pravim? Ona je naravno pitala o čemu se radi, kako šta i rekla je, naravno da, za to se vredi boriti. I tako su nastale te fotografije. A inače, tu metu je naslikala Hajda. Hajda isto bila jedna od osoba, ona je drag queen. Ona je islikala tu metu i ja sam imao ideju da svi ti radovi njihovi koji su isto budu kao negdje izloženi, nešto toga na kraju ništa nije bilo. I ja sam imao ideju da isečem tu metu i da ona ide kroz tu metu. I tako prvo što ona nije obnažena, u smislu da. U cijelom kadru, ali uopšte ne odskače da. Od cijela ostale izložbe, kako savršeno je sve leglo, da. Uklopljeno je, da. Prelepo. Da. I onda ona kada je došla na izložbu, ona je došla i kaže, ja imam premijeru tipa, ili predstavu, ne znam, od ne znam, kad doći ću samo da ona na pola sata, ona kad je ušla unutra. Ona kad je videla veličinu formata, kad je videla fotografije, kako to izgleda, ona je na kraju izbezumljeno ostala tamo i bila kao šta je ovo. Bukvalno se vidi njeno iznenađenje na snimcima i na fotografijama, što je eto, još jedan od dokaza koliko je to jako emociju izazivalo kod ljudi. Pa mislim da je svima. Da. I to je ono što je najbitnije, što se posla jedna poruka... koja je onako pitka, normalna, prijemčiva, ništa tu nije bilo ni vulgarno, ni
ni da izaziva neku negativnu misao, energiju, šta god. Nego baš ono što treba od stvari da se pošli kao poruka. Nisu bili samo žene, bili su i muškarci koji su se fotografisali goli. Mislim da je to malo bilo ljudima više šokantno, da kažemo, i da je to možda još bilo jače, recimo Miloš Timotijević koji se fotografisao, ili da je to isto onako imalo veliku težinu. Naravno da je imalo težinu kada ljudi koji imaju stav, mišljenje, koji se ne plaše da ga iznesu, isti taj stav prenesu i na ekspresiju koja se videla na toj fotografiji. Da, on ima... Konkretno, da, sa onom rukom koja onako stoji, da. A kakve su reakcije bile na fotografiju Nataše Bekvalac i Sare Jo? To je možda najupečatljivija tu fotografija koja je vratno odnela i ono, naslovnice. Jeste, da. Ja sam znao da će te fotografije da izazovu najveće reakcije, iako je izložba otvorena u ponedeljak, to kao zvanično otvaranje bilo, čini mi se, u sredu. I ja sam te fotografije držao prekrivene do srede, znajući da će novinari da dođu i onda bi sve... Aha. Da, tako da se samo tu ili sve? Njihove fotografije, da. Čitav ta soba je bila zatvorena, odnosno prekrivene su bile fotografije, niko nije mogao da ih vidi, do srede dok nije bilo otvaranje izložbe, da. To je baš pametno odrađeno, ali bi sigurno novine pisale i onda bi otvaranje prošlo potpuno nezapaženo i bez veze. Reakcije su bile fantastične. Meni to ništa nije ni čudno, ni strano, ni nešto, sad treba toliko pažnja se posvećuje tome, ali potpuno razumem zašto i to je tako, eto, i prošlo sa najviše reakcija. Dobro, pazi, njih dve, pošto imaju ludačku energiju, neko mi i prirodno da su fotke tako ispale i potpuno mi čudno tada, da kažem, spoj njih dve na tim fotografijama. Inače, to je prvo fotografisanje koje se desilo za izložbu. To je prvo? Prvo, da. To je bilo najteže uklopiti. Zato što jedna može, ne znam, 15. druga 16. jedna može prepodne, druga može popodne. Znači smo jedva ih uklopili. Bukvalno je bilo, ako se ovo ne desi, ja neću, ne moram ni da radim. Bukvalno je to na kraju bilo. I još zanimljiva stvar, apropo backupa, odlučim ja u nekom trenutku da updateujem software na laptopu. I kako sam ga update-ovao, pošto je sve ono na automata, next, to je tako lako prošlo. Meni se update-ovao software na laptopu, ja sam bih znao fenomenalno, zašto ja to ne bih radio na desktopu? Ja ne mogu da upalim kompjuter. A tek isfotko sve to treba? Da, te fotografije postoje samo na kompjuteru. A karticu formatirao? Ma to je problem, to davno. Jao, rekao, šta je sad? Znači, ne može se upali kompjuter. Ja nosim kompjuter prvo kod ovog IT-vica našeg iz firme koji nama servisira računare. Ja kaže, vidim fajlove, ne vidim ih više, ne znam, ne može, nije mogu da ih izvuče. Odnesem na kraju hard disk u jedan od ovih help centara, kako se već zovu. Da izvuku. Da, to je u stvari, Symbio, ali ne mogu setim, to stvari dva diska koje se prave u jedan, pa sad ja prvo nosio jedan, pa onda nije bio dovoljen, moraju oba da se odnijem. To je trajalo, jedno mesec dana je agonija trajala. Koji stres, nisi mogao te fotke da ne, ja sam bio fotovan ako se ovo... Ništa, čao izložba. Da, nema, mislim, stvarno, kako ponovo njih skupiti to. Međutim, oni uspiju da izvuku sve. Pravove, sve. Sve. Ne samo to, ceo kompjuter. Aha. I tad mi je kamen sa srca pao i od tad backupujem sve, znači na tri mesta. Zato i čuvam karticu. Od tad imam strah od brisanja fajlova. Eto, to je zanimljiva priča oko te izložbe. Eto, i to je čak bio stres. Znači, sam početak. Bilo su dosta stresova, ali se isplatilo. Isplatilo se, to je baš highlight moje karijere. I evo ja... s tolikim zadovoljstvom i srećom se sećam tog dana i negde, a ako mogu da imenujem, to je možda dan kada sam možda bio najsrećniji u životu i to je, stvarno nema cenu. Koliko je to bilo zvanica svega? To je bilo toliko propraćeno, to su, ja sećam se društvene mreže, toliko brujale meni, svaki story je bio... Da, jer kažem ti, ljudi su toliko bili oduševljeni, niko nije očekivao takvu energiju na samim fotografijama, koja je bila toliko pozitivna, lepa,
srećna, slala jednu poruku mira, ljubavi, tolerancije, ali potpuno jednom nesvesnom nivou. Da li prosto ljudi kad uđu u to ne znaju šta da očekuju i onda ih preplave takve emocije da prosto svako izašao odatle prepun predivnih utisaka. Znaš što je još prelepo, što retko se desi izložba da imaš print koji je ono 4 kvadrata, da, print, da, da, gde su se ljudi fotografisali sa tim printovima. Da, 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 da. To su tako bile lepe, yes, lepe uspomene. Tim, jer ti na izložbi nekoj kako možeš se fotografišeš sa autorom, da, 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 fotkaš tu fotku, pogotovo koji je manji print, ovde su se svi stanu ispred tako fotografije. Tako je, da. I onda to meni to tako bilo prelepo. Pogotovo ljudi koji su na fotografijama, da, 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 kad da su se fotkali. I imam jednu fotografiju baš sa Sarom kad je ona ušla, njoj isto nije znala koji format i kako će da izgleda. E, su znali koje su fotke? Da, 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 svako je, da, to je bio moj prva rečenica koju kažem sve što, znači svaka fotografiju, svaku fotografiju koja ide vi odobravate, znači ništa što vi ne odobrite ne može da ide, znači to je u startu rečeno i to ja ću napraviti selekciju, ali ako se vama iz bilo kog razloga nešto ne dopadne, uvek možete kažete ne, gen, možete kažete neću da mi ništa bude na... Sve, znači i to je od samog starta bilo, tako da su sve znali, da, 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 to, mislim, ne može to stvarno da se radi. Jedno tehničko pitanje, za takve stvari, jel ti potpisuju model release ili nešto da ti ipak imaš napismeno? Pa ne, ne, ne. To samo za klijentske stvari. To se radi, jer ovo je, da, klijentske stvari u smislu, zašto to kada se model slika, pa... da, ali nije to treća strana angažovana. Mislim, kako ti kažem, šta meni znači model release ako Sara se slikala, razumiš što ću ti kažem? Znači nije to, evo, modni brand studio D3X, pa da se oni angažovali. Pa njima treba njeno odobrenje, zato što ono može sutra se predomisli. Ali ona se slikala za to, znači ona je ta koja nema treće strane, nema treće osobe koja to može da ospori. Da, jasno. Jer ne može ona kaže šta, nisam se ja slikala. Kako nisam. Da, da, kako nisi. Mislim, da analizujem sad, ali mislim, to je jasno bilo, ali šta sam nešto drugo počeo da pričam? Da su pričali o velikim printovima, o tome da su se fotkali ispred. Da, da, ne mogu se. Ne, nebitno, to je to. A kad smo kod velikih printova, i evo rekao se ti to možda jedno od najvećih, najbitnijih stvari u tvojoj karijeri, skoro si imao isto jednu jako veliku stvar u karijeri, ja bih rekao, da si fotkao za američki, a posle tu izašli u britanskom Men's Health-u, fotkao si Dave'a Batistu. Da. Svi da znaju Batista, Batista Bomb, znaju američko rvanje. Da, da, da. Kako je došlo do te saradnje? I šta je ona tebi značila? Jer to je sad ipak neki drugi nivo, skroz potpuno. Potpuno. Došlo je do, zato što sam ja već godinama radio za Men's Health i oni su u centrali znali za mene. Dave je bio u Beogradu i snimao je film. Ja mislim da je snimao ovaj Netflixov film, nije ni bitno. Snimao je film, bio je u Beogradu i znam da je on trebalo da putuje, slagajući te za London, da fotografiše tu naslovnu stranu i to se nešto ispomeralo, nije mogao zbog filma. Sad ja te detalje baš sad tačno ne mogu ni da se setim, ni ih znam baš ono, pouzdano, pa ne bi baš ni ih iznosim. I znam da su oni mene zvali. Znači, prvo su mi pustili mail i onda su me kontaktirali kao da li sam ja uopšte zainteresovan. A ja... Kako da vam kažem? Meni je iskreno tu više nekako Men's Health, kao idemo ponovo, radimo i to mi je toliko bilo fenomenalno, plus Dave Bautista, gde ja apsolutno nemam u tom trenutku ni svest ko je čovjek, koliko je velika zvezda. Nemam, taj osjećaj nemam, ja sam prosto mislio da ga kod nas faktički niko ni ne zna. Kako bez svi? Da, sva sam posle shvatio. Mi ga svi znamo kad smo bili Batista Bomb. Ja bukvalno sam... A posle filmovi. Ja sam iskreno mislio da stvarno da će mali broj ljudi da zna uopšte ko je on. Kad ono bum. Kad ono, i tako da smo to snimanje organizovali, jedan deo rađen kod mene u studiju, a onda sam... I to je u stvari bila preteča silosa, odnosno priče o izložbi u silosima. To je isto fotkanje bilo na silosima. Tako je bilo na silosima. I oni imaju baš prilično strogu politiku kome i daju i ko sme tamo da fotografiše. Na silosima? Da, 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 da. Mislim, smeš i telefonom, ali za neka profesionalna snimanja. Oni su onako prilično i stvarno sa ljudima, sa Anastasijom iz silosa sam ja od samog starta imao jednu tako predivnu
komunikaciju i saradnju, da to prosto sve tako bilo nekako spontano, puno nekog razumevanja i podrške. Tako da to ona bez reči dozvolila. Ja sam bio šokiran, tad je radili su kao kafić i dalje, ljudi su prilazili, se slikaju sa Dejvom. Ha, radilo, nije bilo zatvoreno. Da, je bilo jako malo ljudi, nije baš bilo toplo, tako da je toku dana slikano, nije ljudi su prilazili da se slikaju, ja sam mi, vi znate kako. Znaš, ono je šokiran, da. Meni sve nešto čudno i neobično. Teko, posle skonto koliko je to veliko u stvari. Da. Možda i bolje, nisi imao pritisak neki. Da, mislim, ja sam naravno znao ko je on, to ne može da, ali uopšte neško nisam imao sve da ljudi stvarno znaju, to je meri ko je čovjek. Koliko je veliko stvari. I to kad je izašlo, ja do samog trenutka izlaska, ja nisam verovao da će to biti naslovna strana. Nisi, a nisi znala? Znalo se, naravno, sve je to potpisano, sve. A nisi ali, znaš, ono, ja dok ne vidim, ne mogu da... Znaš, možda u nekom posljednjem trenutku odlučili su da uleti, ne znam, neko drugi da se da uleti naslovna. Ja dok to nije izašlo, i to je bio moment, ono, bukvalno sam sebe štipao, moment da, eto, ja imam naslovnu stranu američkog Men's Health. Prelepo. Jel imaš ono moment, ono, setiš se ono Miloša sa početka? Da. I znaš kao... Ne, ovo i dalje, ne, ovo je dalje, ja i dalje sam... znači, i dalje ne mogu ni sam da procesuiram koliko je to stvari velika stvar. I u istom mesecu je britanski preuzeo. To nije bilo dogovoreno. To nije bilo dogovoreno, da. To nije bilo dogovoreno. I onda su oni videli fotografije i onda oni su zvali, kontaktirali i bili su poznani da li ima iz nekog seta druga poza, drugu ruku. Bože, naravno da ima samo... Da, uzeli samo su recite, drugačiju fotografiju. Drugačiju fotografiju. I unutra su išle druge slike, nisu iste kao u Američku. Aha, skoro su drugačiji seti. Da, ali iste, druga poza, druga samo... poza Dave-ova, ali isti set, isto garderoba. Ali jeste ono izgledano je naslovnici, onako s onim oštrim svetlom ističe ga, baš je... Da. To je neverovatno, da. I se dokopao svojih primjeraka? Yes. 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 Znam si da nisi. Nemam britanski, do duši imam američki, da. Ovi američki su mi odmah prijatelji u Americi kupovali, čak mi je drugi snimao u njuškim ulicama, imam neki story, mi on snimio... i kaže, ne mogu da verujem, kaže, baš u tom trenutku prolazi onaj njujorški žuti taksi, tako da bukvalno prolazi taksi oko Men's Health sa Njujorkom u pozadnji. Fenomenalno. Pomenuo si sad Njujork, ti si sad u jednom periodu, zadnjih godina, ne znam tačno u kom periodu, bio si relacija Los Angeles, Njujork, Beograd. Je li dalje si na toj relaciji ili to bio samo neki period? Pa znaš kako, manje jesam i nisam, više nisam nego što jesam. Znaš, posle korone se i tamo sve jako, jako promenilo, ne samo kod nas. Tako da nekako gomila nekih stvari je uticalo na to da ne idem toliko dugo tamo koliko sam ranije išao. A tamo si, šta si tamo radi, kakve poslove? Uf, razno, nažalost imam potpisan ugovor, pa ne smijem da pričam o tome, ali raznorazni... Modno isto. Modno, da. Modno za beauty industriju je... isto magazin industriju. Ili... Ne, baš klijent, baš konkretno firma. Ha, baš firma, od klijenta, direktno. Da, to se radilo. Raznorazne stvari od how to tutoriala do fotografija za proizvode. Kako je sad, možda mi povuči neku paralelu razlike u industriji, znam da ima i da je velika, ali u čemu se tačno ogleda njihova industrija, celog ovog našeg posla i ovde naša industrija? Profesionalizam, odabir ljudi sa kojima radiš, nekako mislim da je najbolje, sve najbolje što postoji tamo i nekako tvoj odabir svega što može da se radi je nekako biraš stvari najbolje ljude na svetu da radiš. Ti bilo uživanja tamo raditi. Da, znači ti izabereš modele koji su u tom trenutku najbolji. No, njihovi budžeti to dozvoljavaju. Plus, eto, to je moje sledeće, budžet je drugačiji, ali tako je budžet dozvolja, ali sve jedno, znači New York je centar sveta, glavni grad sveta i nekako šta god da kreneš da radiš, da izabereš ljude, to je prosto najbolje moguće. Tako da profesionalizam je isto kod jako, jako izražen i eto, to su neke glavne razlike. Koje sad, zanima me razlog
kako da te to nije povuklo da se preseliš tamo za stalno? Nego da si ipak odlučio da ostaneš ovdje i da radiš. Pa desila se korona. Zbog korone? Da. A imao si misli da... Kako ne? Kako ne. A sad, posle korone? Pa da, malo je zeznato. Baš je situacija uopšte nije tako sjajna. Bar se meni čini tako da nije sjajna. Si išao skoro? Jes. Ja sam i za vreme korone išao. Mm-hmm. Da. Bukvalno, ja imam fotografije sa Brooklyn Bridge-a gde sam ja sam na Brooklyn Bridge-u. To ne može se desiti nikada. Bukvalno nikada. To je toliko bilo ludo. Sam na Brooklyn Bridge. Da je nevjerovatno. Da. Ne metrou se dešavalo da sam ja sam u sred dana u metrou. U ne zamislio cene za bilo koji grada, kamo li za New York koji je znači, glavna linija, zelena linija, koja je krcata ceo dan. Ja u sred dana sam u vožu. Da, to baš je sablasno bilo. I neverovatno je koliko je grad bio prazan i koliko je bio taman. Taman. Kako smisli? Zato što svi misle da New York svetli od reklama, od ulične rasvete. Ne. On između ostalog svetli i od zgrada, odnosno stanova u kojima ljudi žive. Pola New Yorka se iselilo bilo. Bukvalno, bogati su otišli jer su imali gde da odu, sirotinja, odnosno običan svet koji je tu radilo, se vratili, dakle su došli bez nekog, bez opcije B. Grad je bio sablasno prazan. Živiš, nikad nisam razmišljala, stvarno. Isto, ja isto. Svaki prozor je mi tu neku svetlost. Tako je, iz ljudi, mrak je, taman grad je bio. Bože. Da. Da, nisam razmišljala. Isto ni meni, ja sam isto, prvi sam ja bio taj koji, koma neko svetlji od reklama i od rasvete. Doživao prazan Times Square. Da. To je baš sablasno da pomisliš. To je sablasno i baš je onako bilo u momentima čak i malo da se uplašiš, jer je na ulici su, eto, tako zalutali ljudi kao ja i beskućnici ili narkomani. I onda, naš, malo bude neprijatno, nikad ne znaš šta može da se desi. Tako da mi je to iskustvo, onako, baš nije mi bilo previše prijatno. Mm-hmm. Zbog korone si se, da kažem, i vratio, bio si više kod kuće i to ti je dalo i vremena i prilike da napraviš svoju školu moderne fotografije. Jest. To je samo bilo tad jednom u jednom terminu ili... Otvoriš sledeću. Otvorim sledeću. Teo sam sada na jesen, opet sam zakasnio, zato što nikako da završim te videe promotivne, bukvalno od toga mi zavisi i sad je opet kasno i sad će vjerojatno na proleće da bude ponovo sledeća. Tako je bilo iskustvo. Fenomenalno iskustvo i to je jedini razlog zašto bih ponovo pokrenuo. Ja sam oduševljen prvo ljudima koji su došli, onda sam oduševljen kako su reagovali ljudi koji su dolazili kao predavači, pošto je škola je koncipirana tako da i zato se zove modne fotografije. Jer smatram da nije dovoljno samo tehnički da se nauči, to svakako ćemo da prođemo i to nije pitanje, ali mislim da su razni segmenti deo fotografije, pa je tu i scenograf, tu je i šminker, i frizer, i stilista, i urednik magazina, i klijent. I napraviš cijelu jednu realnu situaciju. I tako, i mi imamo, imali smo razne vidove fotografije, da li je to portretna, modna, u smislu garderoberna, beauty fotografija. I posle svakog predavanja, koje u suštini nije trajalo nikad duže od 2 sata, mi imamo praktičan deo. Znači, posle svakog imamo praktičan deo gde se fotografisalo. I fotografisalo se upravo to o čemu su ljudi slušali. Ako je bio šminker, slikali smo beauty. Ako je bio scenograf, imali smo scenografiju na kojoj smo radili i posle scenograf je napravio scenografiju gde je objasnio važnost scenografije za neko snimanje. Tako da se tu potpuno jedna perspektiva i opšte pristup fotografiji kod tih ljudi koji su bili tu menja. Jer su svesni šta sve utiče na tu fotografiju. Plus posle imaju iskustvo da rade na svim tim segmentima o kojima smo mi tada pričali, govorili. Tako da ja sam počeo, pošao od sebe, rekao sam sebi šta bi ja voleo da sam ja znao na početku i da sam imao upliv u šta. I to je to tako bilo. Tako sam napravio program koji se malo posle modifikovao i obličio, ali to je u suštini bila moja ideja vodilja.
Koja je dinamika neka predavanja? Bili su vikendi subotom i nedeljom, 5 nedelja je trajala škola, znači 10. 5 vikenda za redom. 5 vikenda za redom, da. Koliko je tu bilo polaznika u tom prvom grupu? Maksimum 10. Maksimum 10? Da, maksimum 10. Koliko je optimalno tu? 10. Preko 10, ne? Ne može ta 10. Ne može, da, jer, se posvetiš. Ne može se posvetiti, predugo traje posle sama ova implementacija tog naučenog, odnosno to što su odslušali. Znači 10 je optimum, da je bilo više, dve grupe bi bile. Mm-hmm, podelio bi. Da, da, podelio bih. Ne može, to mi iskustvo koje ne može više da... Prosto ne može da se stigne fizički i da se posveti svakome. Znači, kad si rekao, kad planiraš sledeću? Na proleće. Na proleće, da. Dobro, ja ću staviti opis, link, zato što vidio sam da na sajtu imaš detaljno i lekcije opis, objašnjeno, da, i sve, da mogu da vidiš. Da se informišu, da. Pa sada još da snimiš te promo videe. Snimljeni sam, treba da se izmontiraju, da. Da se izmontiraju? Da, da, da. Znači, ja vjerojatno sad neću biti zadovoljan kako ti izgleda, pa ću snimati ponovo. Da, to tako ide. Sve te razumem. Koji bi za kraj bio neki savjet za sve fotografe, posebno mlade fotografe koji ulaze u svet i modne, i celebrity, i advertising fotografije? Da imaju lični pečat, da je to najbitnija stvar. I to ne samo za fotografiju, mislim da za sve vidove i umetnosti, a i prosto bilo čega čime se bave, da imaju svoj lični pečat, jer to je ono što će njih da odvoji od ostatka ljudi i konkurencije. I da prosto budu, ne mogu kažem, uporni da rade po svaku cenu, ali da budu uporni da rade što više. Jer to ako valja, samo će biti još bolje. I kroz taj rad i kroz vežbu će oni u stvari da razvijaju svoje mogućnosti do granica do kojih ni oni sami nisu svesni. I samo neka rade. Lični pečat i rad. Lični pečat i rad, da. Upornost se uvijek isplati. Hvala ti. I hvala. Za kraj imam rubriku jednu, zove se ili ili. Aha. Moraš brzo da odgovoriš ili opciju A ili opciju B. Spreman? Može. Canon ili Nikon? Canon. Prime ili Zoom? Zoom. RAV plus JPEG ili samo RAV? Samo RAV. DSLR ili mirrorless? Pa mirrorless. Windows ili Mac? Mac. Blitz ili prirodno? Blitz. Color ili crno-belo? Crno-belo. Studio ili teren? Studio. Fotkanje muškarac ili fotkanje žena? Sve jedno. Žena. Žena. I modna ili celebrity fotografija? Celebrity. Celebrity. Miloše, hvala ti puno na ovom divnom razgovoru. Živao sam. Ja sam isto živao, baš mi je bilo prijatno i hvala ti još jednom na pozivu. Hvala tebi, bilo mi drago. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja još jedne epizode Halogenit podcasta. Nadam se da vam je ova epizoda bila zanimljiva i korisna i da vas je možda i malo inspirisala da uđete u svet modne i celebrity fotografije. Obavezno se subscribeujte na naš kanal, zapratite nas na društvenim mrežama i obavezno ostavite komentare ispod. Šta vam se svidelo, da li možda imate neke savjete, kritike ili predloge za nove goste. Vidimo se za 2 nedelje.